da, 50-50, da, da, znaš. Nema tu nekih pomeranja. Možda ima malo manje nego, nego na community, ovaj, ali... Evo nas, 121, nismo slagali, nova atmosfera, novi imidž, sve nekako novo, samo ćemo mi biti stari, mi ćemo i dalje da pričamo ono što nam je na glavi, u glavi, na pameti, na jezicima, tako da ćemo i dalje da se ujedamo za te jezike, ali ćemo i dalje da pričamo ono što mislimo, Gojija. U duši i srca. Ćao svima, dobroveče, izuzetno mi je drago ovako da smo među, kažeš novi ambijent i sve, ali pogledaj kako si kragnu namestio, daj kako? Malo samo, pa molim te, pa, ajde slušaj, budi pristojni. Ne, ali vidi, mi smo se obukli, prvo, kad smo došli ovdje, došli smo da obučemo ove džemperiće, zato što je večeras omaž velikom Rodgeru Federeru, nekako je to bio njegov fazon, to je bila ta njegova elegancija. Pa, dobro, na 30 godina si, pre ti njega. Ti si Fred Perry, ja sam okay. Eleze. Da. Evo, čekaj malo ovako. Da, ti se vidiš, da. Ja se ne vidim da sam Eleze, nemoj se. Doćemo do Rodgera, zapravo, ajmo samo da kažemo da smo, posle koliko, 2,5 godine, promenili studio i sada smo u jednom novom ambijentu i sa novim ljudima koji, kako bih rekao, sad nemamo jednog čovjeka iza kamere, imamo ih više, ali nisu normalni od onog jednog, tako da ja ne znam šta je pred nama zaista. Dakle, pa i nisu samo iza kamere, nego su iza zida. Da, da. I da, to da, nam otežava da, malo situaciju, znaš, ako je bila neposrednija komunikacija, ali dobro, okej, snaći ćemo se valjda. Nema veze. Svakako ćemo da radimo hodu, ako nešto ne bude valjalo, to ćemo da menjamo hodu i da nastavimo gde smo stali. Dakle, jako smo se vratili prošle nedelje u stvari, ajde da kažemo da je to bio neki odmor, ničim izazvan i potpuno opravdan, ali nam je trebao. Apsolutno smo morali potreba, da malo... Da. Ja sam imao onako klasični burnout, znaš, yes. Što se tako moderno zove, ne, stvarno nisam više znao gde mi je levo, ali ajde da ne pričamo više stalno o tome. Mislim da smo završili tu jednu epohu, isto kao što je sad jedna teniska epoha završena. Eto, to je manje više bilo to i tu smo, nazad smo i nekako mi onako baš fino. Jeste, pričat ćemo normalno o toj epohi, o Rodgeru i pričat ćemo još o nekim stvarima koje su bile aktualne, a to je pre svega Davis Cup. Mada je konkretno ovaj vikend za nas i za nas bio potpuno nenormalan, u smislu dešavanja, konkretno u Beogradu najviše, ako ne živite u Beogradu, onda ne znate šta se dešavalo. Ne znam šta ste propustili, stari, za vikend, to je bio potpuno ludilo. Nekako smo pregurali sve te evente. Čuš, i Formule 1 i Prideove i Litije i tako dalje, lagano je to što kažeš. Doduše, pazi, ja sam na Novom Beogradu, sem je na Novom Beogradu, ja ne znam kakav si bio preko vikenda, nisi morao mnogo da putuješ preko mostova, tako da. Strašno i uglavnom je popodne bilo, ono 3-4 kad su počinjeli večeri na Davis Cupu, tako da, a završavali su se nekada i iza ponoći. Da.
Ali, što ti naravno ne znaš jer nisi bio toliko angažovan u vezi komentarisanja Davis Cupa koji je iza nas. Da. Neko je ostao televiziju, ima pravo da radi šta hoće. Otprilike. Neki ćete da poginete, neki ćemo i da se vratimo. tako je. To je to, da. Kako god, dakle, bilo je jako zbudljivo, ali ajmo mi da se zadržimo na sportu. Ako krenemo da pričamo o ostalim stvarima, ne znam gde bi odleteli. Iako ćemo verovatno nekom trenutku to da uradimo, ali ajde za sada da pričamo zapravo kako smo nazvali večerašnju emisiju kraj beskrajne priče. Da. I stvarno je beskrajna priča, nije ovo samo onako jedna stanica gde zapravo se onako pravi neka retrospektiva, čini mi se, ali još će se mnogo pričati naravno i o Federerovoj karijeri i svemu onome što je uradio generalno za tenis, za sport, šta je sve predstavljao mnogima. I čini mi se da je ovo samo onako jedan stand-by zapravo do nekog novog njegovog momenta, jer ne može takav tip da ostane van tenisa, van sporta. Misliš? 100%, pa mislim ima i ovu njegovu agenciju i tako dalje, ne znam u kom kapacitetu i u kom momentu će se ponovo uključiti, ali nekako ja mi se ne čini vidim, da ovo nije, misliš da mu je do ovde i da će da... Ja ga ne onako vidim. Onako se posveti... Pazi, imaš 4 dece. Gajanju, pa to se servisira sve to. Ove, i drugo, nekako mi nije tip čoveka koji će posle karijere da, igračke karijere da se bavi tenisom. Ne znam, možda se vara, naravno, za Ivaniševića sam recimo bio ubeđen da nikada neće u životu više da priđe teniskom terenu, kamo da bude trener. Ove, ali zeca su natirale neke druge stvari, a ove je zaradio toliko para da to ne može da mu bude motiv. Dakle, jedino... Odavno su prestale pare da mu budu motiv. To ti kažem. Znači, jedino neki motiv drugačiji, dakle, ta neka nenormalna želja, ljubav prema tenisu, potreba da budeš blizu dešavanja, a kažem ti, ne dole... I znaš zašto? Jer ovaj period kada ga nije bilo, baš ga nije bilo. I baš je uživao u toj intimi. Pa, i zato je bilo da. Jako teško dobiti bilo kakvu informaciju iz njegovog štaba. Samo on kada je hteo, on izbaci tipa, izašao na zid po snegu i udarao naš ono reketom o zid, čisto da eto napravi neku foru, ali kažem ti, mislim da ga nećemo vidjeti u nekom teniskom elementu, ali ne mogu ga garantiti, naravno. Čekaj, koliko mu sada imaju klinci? Bliznakinje su pa, 12-13 godina, tako nešto, ajde, sinovi su nešto malo mlađi, dakle, eto, sačekat ćemo možda još neko vreme, ali zamisli da oni sa 20 da se pojave na Wimbledonu. Ne znam sad kako su Myla Rose i Charlene Riva, recimo, da se devojčice zovu, i Leo i Leni su klinci, onako vrlo interesantno, pa sam zapamtio, možda za, ne znam, 10 godina, 12, vidimo njih na Wimbledonu. Vidjet ćemo. Ajde sad da, mislim, ok, naravno, Federer se oprostio tenisa, ja i dalje nekako procesuiram tu informaciju i sad, mislim, ovaj podcast ne može bude kao posvećen neki omaž njemu i ne znam, da se sad ubijam u patetici i da pričam o njegovoj karijeri od ono, sumraka do svitanja, ali prosto trenutak koji smo znali da će dođi jednom i opet kad se desio, mene nešto štrecnulo. Kad sam čuo informaciju, jer nekako, ipak sam mislio da Roger neće da se oprosti od tenisa na ovakav način. Ja sam bio poprilično ubeđen da će recimo Basel biti njegov poslednji turnir, jer ovako ostaje, što je jako paradoksalno, da je poslednji meč u karijeri odigrao na Wimbledonu 21. protiv Hurkača i da je izgubio 3-0, i to sa nulom taj poslednji set. Dakle, da. Možda je čak i to... A možda i to veličina, fora, da. Možda i to što se. Da. Možda je razmišljao o tome kao, pa što da ne bude baš to? Ajde, neka bude baš to. Da, i po tome budem jedinstveno. Recimo, da. Jer on definitivno igrački, bez obzira što je naravno majstor, ono majstorčina, on igrački sada ne može da parira sigurno u tom nekom smislu, tako da verovatno i taj Basel ne bi odigrao ko zna koliko dobro, verovatno ga ne bi osvojio i onda možda mu eto nije fora da završi karijeru na taj način. Pa, ali kako da završi karijeru? Šta je da ponovo osvoji Wimbledon? Što ne, malo što, verovatno, pa, naravno. Pa ne malo, nego znači, ne može, naravno. Neizvodljivo praktično. Tako da, dobro, odluka je takva kakva. Ja se sve nadam da i dalje nije konačna, znaš, da je... Možda kao sad, pa jeste, znam, ali sve kao ono to što ti kažeš, stresnulo te, ali nešto možda te, možda zaigra još jednom, ajde Lever Cup, nema veze u redu, nego možda, možda dogodine Wimbledon, da li se sredi koleno, znaš, sve nešto kao misliš da bi ti si ga mnogo možda volio. Moglo da se dogodi, meni je on baš onako, dojmio me i tekako, utisak veliki o njegovoj igri imam.
I naravno ne mogu da kažem sada navijački da mi je ono što je on uradio toliko bitnije od onoga što je Nola uradio. Daleko od toga, to bi bilo zaista onako čudno ako gledamo samo navijački. Ali igrački, teniski, ne govorim sada o rivalstvu sa Novakom, ne govorim sada o toj jurnjavi za Grand Slamovima, zna se šta bi mi bilo mnogo draže na kraju da se desi, prestigao ga je Novak i sve okej. Naravno, ali meni su ono, naš Edberg, Sampras, Federer, to su mi igrači koji su, ne znam, meni u samom vrhu govorim osim Novaka u tom nekom smislu o kom se priča, ali njih trojica su mi ono, sve i svi ja u tenisu, znaš. Da se nije Novak pojavio, Federer bi i ovde kod nas imao status kao što su ga imali ljudi koji si pomenuo, dakle ovde svi gotive Edberga, ovde svi gotive Samprasa, zato što tada Boba Živinović nije mogao da im parira na taj način. Ovako, tako je drugačija priča. Tako je, ovako si imao Novaka i onda si Federera hteo ne hteo posmatrao kroz tu paradigmu Novak Đoković. I hteo ne hteo, on ti je lagano postao na neki način antiheroj. Ja kada posmatram iz svoje perspektive, ja recimo radim finale Wimbledona i tamo 15.000 ljudi navija za Federera, a 15 za Đokovića. I ja ne mogu, a da automatski, čak i podsvesno, ne gradim neku vrstu averzije prema Rodgeru, iako on nije kriv ništa. Ali kada tebi 15.000 ljudi navija za čoveka koji nije njihov, kapiran za Mareja naravno, što se dešavalo kad su ne bile za njega, ali ovako, i ona baba koja pokazuje onaj prst. Ona je antologija. Pa vidi, kada bi mi rekao, ajde, odaberi jednu fotografiju koja će sublimirati Đokovićevu karijeru, ta bi bila fotografija među, ono, u najužem izboru, možda bi mi čak i pobedila. Ali, znači, ti si nekako, jer, pazi, dole je moje dete, znači, ja, Noleta, oko mnogo toga se ne slažem sa njim i šta radi i šta priča, ali to je moje dete i ja ne mogu da ne navijem za njega svim silama, razumeš, i moje, naši. To je to, znaš, kad odeš napolje, oko mnogo čega se ne slažeš u ovom gradu, u ovoj zemlji, šta se dešava u regionu, šta se dešava, ali kad odeš napolje, najbolji grad, najbolje je sve, najbolji, nema greške i na taj način nastupaš prema spolja. E, okej, okay, šta je na unutrašnjem planu, pričat ćemo mi međusobno, ne veze, ne mora to da zna niko sa strane. Tako da, mislim, zbog Novaka, naravno su ljudi ovde masovno stekli tu averziju prema Rodgeru Federeru, ne bez razloga, zato što definitivno postoji i antagonizam između njih samih. To je vrlo evidentno. Sa tim što je Novak uvek nekako pokušavao da to ublaži, a Rodger ne. I vidio se sad na ovom Wimbledonu kada je bilo on predsednik šampiona i kada je došao Novak do stajali svema po drugi, onda je Novak rekao vidiš koliko te vole, moraš da igraš još jednom. Ovo je to prosto nekako, dobro, to datira još od 2007-2008. Od Ženeve najviše, od izjava Novakovog oca, od tada je počelo zapravo to, od tada je počeo taj najveći problem i onda se nekako sve to jačao je taj problem između njih dvojice i prijateljstvo ne postoji, rivalstvo i poštovanje svakako, kako je ko hendlovo to poštovanje, to je sad već druga priča potpuno. Ali vidi, recimo, to je meni potpuno normalno, jer kako ti mene možeš da gotiviš kada ja tebe gulim u tenisu stalno? Desi se povremeno, pa onako statistička greška bude, znaš, da ti uzmeš neki setić i to. Odvalio sam te dva od tri posljednja tenisa ili tri od posljednja četvrta. Dva, tri, jeste. Da, ali ti dalje volim. 10, i dalje te volim. Pa vidiš. Pa eto, kažem ti, znači teza ti pada u vodu, ja ti dalje volim. Tako da pustim. Pitam se kako. Pa ne znam, brate. Znači imaš ti, ne znam, to moramo da rešimo. Ili imaš te vratan šarm, ili sam bolestan, znači nešto toga jeste. Nešto naopako. Ali generalno, znaš, možemo da sada sudimo, vidi, ja zaista, mislim, stalno o tome pričamo, ne možeš da sudiš o nekom čoveku ako ga ne znaš, ako ga ne poznaješ, ako nisi, i ti i ja, koje smo imali priliku da pričamo sa Federerom i da budemo u raznim situacijama sa njim i kada nisu tu kamere, pa opet ne mogu da dam sebi dovoljno za prava da kažem kakav je on čovjek. Ne znam kakav je čovjek. Ono što mi je nudio, što mi je ponudio, ne mora da znači da je to zaista njegova prava priroda.
jer ljudi moraju da shvate da ono što vide na ekranu, to je veliki brat, to je predstava, oni su glumci i oni vrlo često igraju role na osnovu ljudi koji im kažu da to moraju da urade. Nikad neću zaboraviti u Novom Sadu kako je Federer bio bahat prema fanovima, zato što ga je onaj njegov kerber, ona žena, ona, kako se zove, stalno zaboravim. Nije čak ni švajcarski, jako se ne vra, nego zaboravim. Sada, da, ona je išla i ona samo išla, sklonjala ljude okolo, baš jest. Je bilo neprijatno. I on je čovek koji, mislim, prosto, šta znam, i on nekada, to njemu odgovara, naravno, da ne, znaš, on ne može da se da sada svakome u svakom trenutku. Ali generalno, ja mislim da sam pričao o tome, moj prvi kontakt sa rođenjem, mislim ponovit ću, ima ljudi koji nisu čuli, moj prvi kontakt sa rođenjem je bio, jo, sad ta neka sedma, osma, kad beše ono finale po mraku, osma, sa Nadalom, što je Nadal dobio, osma, e, onda je ovo bila sedma, 2007. I posle finala Federera sa Nadalom, koji je Rođer dobio 3-2, sam dobio intervju sa Federerom, to bi imao prvi intervju sa njim ikad, tad sam bio na RTS-u, tada RTS još uvijek onako delovao prilično ozbiljno, tako da smo RTS, BBC i još neko samo je dobio intervju sa Federerom na kraju posle finala i dakle sedimo u tom BBC-ovom studiju i ovako spremaju nam kamere i tu sedi Rođer, ovako sedim ja i sad dok oni to ne nameste ja čutim, prosto ja prvo nemam taj moment da smaram ljude. Vuna kiće. Ne vuna kiće, nego zaista kao dobro, sad kapiram da sad šta ima tebe da pričam nešto, ovde su ti novinari i sve živo. Ove, i generalno... A ti suviđa vam bio u stvari? Pa, ti znaš da ja nemam taj novinarski moment uopšte, taj predatorski, da ja, pored mene da prođe sada najveća faca, ja bih ga iskulirao, mislim, prosto nemam to u sebi. Nebitno, ja tu sedi Federer i ja sad neću da pričam, da započinjem priču, ali on mene pita kao, a vi ste iz Srbije, znači, ja kao, pa da, kao, pa imate kao dobre igrače, imate, ne znam, imate Jelena Janković, imate Anu Ivanović, imate Zimonjića, znaš, ja htedog da mu kažem imamo i Đokovića, ako ćeš tek da zapatiš, ali to mi je onako prošlo, nisam teo to da pomenem, ali eto recimo tu je na osnovu tog, te neke komunikacije sam ja dobio jako pozitivan utisak u njemu kao čoveku, sa tim što je osvojio Wimbledon, tako da bi bio raspoložen u svakom slučaju kasnije u te nekim momentima, jednom smo u Dubaju sedeli, on je igrao karte sa nekom ekipom, Ziki i ja smo sedeli za drugim stolom, to je bilo stalno neko dobacivanje, on je bio ekstremno raspoložen i eto, tu mi nekako sve vreme mi je odavao utisak čoveka koji je zaista sjajan, a onda zaista su došli neki momenti kada je pokazao neku drugu stranu svoje ličnosti, ali to je ono što je pokazivao javno pred svima, koliko je to bilo, mi znamo da on vrlo često nije radio, odnosno govorio ono što kaže, nego ono što misli, nego ono što mu kažu, jer za razliku od Novaka, Federer i Nadal i tekako slušaju svoje PR timove. I... Ovo si lepo definisao, da, to je... Prosto čitaju ono što im je... Čitaju ono što im je... Šta će da se formira slika tako i tako u javnom mnjenju i sada ti idi po toj mantri i nema nikakih problema. Da, Novak tu malo voli da iskoči i da odradi onako impulsivno kako on misli da zapravo treba, pa vi posle ako je nešto loše, a uglavnom nema tu neku lošu nameru, daleko od toga, znaš. To je mač sa dve oštrice, znaš. To je mač sa dve oštrice. Ali tumače ljudi koji ješta najbolju nameru, pa će da protumače ovako i onako. Pa dobro, pazi, i Nole Sašta kaže, znaš, ono i on apsolutno ume da odleti, mislim, kako šteto naprave sebi nekoliko navrata, o tome smo onda pričali. Da, da. Da ne idemo na Novaka sada, bitno je, dakle, da je prosto ovaj Rođer je takav kakav je, mnogi ga apostrofiraju, znaš, on plačljivko i tako dalje i meni je to lično možda malo preterano. E sad, neko mi reče da recimo se nije zahvalio za razliku od ostalim teniserima koji su mu čestitali, zapravo sada čestitali penziju, Novak je to radio sa malim zakašnjenjem, ali je radio posle par dana i Rođer se nije zahvalio Đokoviću, recimo. Pa dobro, ima tu nekih, znaš, možda stvari gde možeš na nijansama da čitaš između redova. Mislim da se i kod nas generalno stvorila takva klima da je zbog kojekakvih naslova u novinama Federer proglašen zaista za jednog negativnog tipa u globalu. Nije to baš toliko naopako. Ok, naravno, tražio se senzacionalizam i da se klikću ti naslovi i tako dalje i tako dalje i onda se formirala slika o čoveku kakva nije u potpunosti ispravna.
to je ono što je generalno problem. Pa evo šta se dešavalo sa Vilanderom. A, mrzi Đokovića, mrzi. I ti čim mrziš Đokovića, ti si onma kontra nas svih i mi sada moramo tebe isto da hejtujemo ili ne znam nija šta. Mislim da ovde kod nas se formirala takva struja da jednostavno možda i ne u potpunosti opravdano, dakle ne govorim sada da nije to toliko bezrazložno, ali možda i nije u potpunosti opravdano da je toliko neko ocrnio Federera. Znaš, kod nas je to sada dobilo neku dimenziju koju možda i nema u realnoj priči. To je ono što je samo problem. Dakle, moramo da nađemo ipak neki balans. Nije da sad ja stavim na njegovu stranu pa ga kao nešto branim, pokušavam, naravno potpuno objektivno da sagledamo te činjenice, ali mislim da je dosta neko negativno pisanje, bezrazložno u mnogim trenucima, doprinalo da ljudi mnogo lošije doživljavaju Federera nego što je to zapravo situacija na terenu. Jeste, dobro, i mislim, generalno ovo gde mi živimo je druga planeta i nas u principu nervira taj globalizam. A voleti Rodžera Federera je... Mainstream. A da? Dakle, ti treba da ga... Zašto? Zato što treba. Eto, kao Rodžer je strava i ja da ga svi volimo. Znaš, i to je ono što nas onako malo žasne. E, baš neću, ja sam iz Inata neću. Pa mislim, okej, ali zašto bih to radio? Znaš, zašto bih po svaku cenu, zašto bih, kada je kraljica umrla, odavao počast i tugovo, ako ne mislim tako? Sad ću ti kažem kako se zove čovek, sačuvao sam, Škot je u pitanju. Pa dobro. Ne, Irac. Irac, pa. James McLean. Uzburkao je britansku javnost tihim odbijanjem ukazivanja časti nedavno primljenoj kraljici Elizabeti II. Znači, kad su se svi uhvatili onako, znaš, i grlili, on se samo izmakao sa strane i nije htio da bude zavljen. Je li to njegov pravo? Naravno da jeste. Je li on nekoga time ugrozio? I svi su ga razapeli zbog toga. Zašto? Zato što ima svoj stav. Pa jebite se. Znači, daj da ono ima malo da mogu da kažem šta mislim i da uradim šta mislim je. Daj da ne pravimo sada one paralele. Kako su foru napravili Škot, jesi video? Ne. Kada je počeo aplauz, kraljici... Nisam gledao uopšte šta se dešavalo. Ne znam koja je utakmica bila, mislim da bi Celtic razapeli su transparent. Svi vi kojima kraljevska porodica ide na živce, aplaudirajte sada. Če se stati aplaudirati? Znači, ono, fenomenalno. Ali tamo nemaš one grupe navijača što kontrolišu druge navijače, pristalice, futbolere i ostalo. Dobro, čuo sam da to ima negde da se pojavlja. Dešava se. Onako, povremeno. Generalno, hteo bih još o Federeru, mislim, naravno, osim što je naravno bio igračina nevjerovatna, ja moram da kažem što se tiče igre, elegancije, lakoće igre i tako dalje, po meni on bez premca. Ma to apsolutno nema šta. Znaš, kad je, ne znam, ono, sad, ako verujemo u tu teoriju, kad je Bog rekao ko će šta da radi kad se neko rađe, znaš, uperio prstom i rekao ti ćeš sin da igraš tenis i to je to, nema šta. Mada on je bio dobar fudbaler, ali se onda opredelio da ipak igra tenis, jel tako? I nastupao je nešto za Bazel kao klinac, nešto je bilo, da, nešto nebitno. U svakom slučaju, ali to je to, znaš, u enciklopediji kada stoji ime košarkaš, odnosno definicija košarkaš pojma, stoji slika Michael Jordana. Ovdje bi Federer i Noleta mogli da stavimo, znaš... Dodirnut je nekim štapićem, je dodirnut, znaš, ta njegova sposobnost. Kao, tokom čitave karijere, meni je delovalo da on ide sekundu, da njegova planeta ide sekundu ranije nego ostatak. Da, neki Higgsov bozon ga je, ono, znaš, pogodio. Nešto ima, uvijek je na lopti, zbog toga se nije znojio, zbog toga je delovalo kao da ne trči, nego samo hoda po terenu. I jednostavno imao je taj neki... Ja sam odavno... Sad ću da pročitam, ne treba dugo. Ovo je neko napisao, ne znam ko, i u principu je samo misao, ali je meni još tada palo na pamet da može da se izgovori kada se Federer penzioniše. Čovjek koji je majstor u umetnosti življenja pravi malo razlike između posla i igre, rada i odmora, uma i tela, obrazovanja i zabave, ljubavi i vere. Gotovo da ne razazne šta je šta. On prosto sledi svoju viziju izvrsnosti i božanstva kroz sve čega se lati i ostavlja drugima da rasuđuju da li se igra ili radi. Što se njega tiče, on uvek čini i jedno i drugo. Meni je ovo zapravo najveća, najbolja definicija njegovog tenisa, njegove karijere. Jer on zaista nije igrao tenis, on se igrao tenis.
E, to je ono što je poenta priče. Mislim, no, možda se mnogo više igra tenisa Benoit, recimo, ili, znaš, ni Kyrgios, ali nisu napravili to što je napravio Federer. On se uz to igranje tenisa, mada ti si često volao da kažeš u komentarima njegovih mečeva da pleše po terenu. Ja sad moram da ispričam, to mi je palo na pamet, doveo ja, Andreja čini mi se da sam doveo na posao nešto s pletom okolnosti i sad svi kao da ga pozdravim, on šta radiš, kao pa eto, fudbal igram, ovo, ono, kaže, ovaj, i pa kako igraš, on je bio mali, kaže, plešem po terenu. A kaže mu, Saška sad, koleginica, jednaš, kaže, sine, manje slušaj Viškovića, kaže, komentariš. Nemoj, kaže, pusti. Ako pleše po terenu, bit će dobro. Pa mislim, znaš, to je on čuo tebe i onda je kao to prebacio, ali to je to. To je činjenično stanje onoga kako je on igrao tenis. Tu, da, i bio je drugačiji prosto, znaš, ako poredimo njega i Nadala, recimo, tu je velika razlika. Kako bih rekao, Roger je uživao u drugim stvarima. Dakle, on nije bio čovjek koji će po svaku cenu da pobedi bilo čemu. Recimo, baš to u Dubaju, on igrao karte s nekim i on se zavitlavao sve vreme, on je varao. Znači, njemu, pazi, ja kad igram karte... Znači, baraba. Pa, da, ali mu je cilj bio zabava, a ne da pobedi. A sećam se kad nam je Duci Lavić pričao kad igrao Bilijer sa Nadalom. Koji kaže, jedva drži štap ali, i ne zna da igra, ali kaže, jedva sam ga dobio zato što je on po svaku cenu hteo da dobije tu partiju bilijara. E, Federer nije takav. Ma dobro, drugačiji pristup imaju njih dvojica, znaš, mislim, generalno i u samoj igri. Okej, okay, kažeš da je malo rastrećeniji Federer, Nadal je radnik, Nadal je rudar, ali je Sirotanović. Kaže, druže, maršale, dajte veću lopatu, samo da može još više da se zagrebi. Pa jest, tako bilo, pa jest, znaš, tako jest. Da... potpuno drugačiji koncept, karakter imaju njih dvojica i mislim da ih u tom smislu i ne treba uporećivati, svako ima neku svoju... Naravno, samo pravim... Ali upravo si, da, upravo si na tu temu. Mada i Miljan je nam u nekom momentu pričao, ne znam da si ti bio, smo se Koli i ja vraćali iz Londona, pa smo sa Miljanom, baš smo zaglavili na aerodromu nešto dugo, ja, to je isto onako interesantno, lovci neki bili ispred nas na check-inu, dok su oni one puške predali, dok su to oni proverili ovo, ono, izgoreli smo pozadi u redu, stoji Miljan sa nama i kaže, ma dobro, okej, okay, Roger. Miljan Ivanović. Da, Miljan, ma okej, okay, Roger, kao, znaš, neko je zezan, nisu tako bilo, ovo ima potpuno i u redu, evo, što bi u Dubaju zove nas kući, klinci se druže, znaš, nije nikakav problem, ono, nema on sad taj antagonizam i takav pristup, naopak, da sad kao, eto, sve što dolazi sa te strane, apsolutno ne postoji i stavlja se blok, da. Tako da, zato kažem, treba naći možda tu neki bolji odnos u smislu odnosa prema Federeru i negativnog ili pozitivnog mišljenja o njemu. O tenisu zaista ne možemo ništa da kažemo naopako. On je i pod stare dane, uslovno rečeno, i evo sad pred kraj karijere, pokušao da promeni neke stvari. On se prilagođavao igri Nadala, pa se prilagođavao igri Novak. On nije bio onako, ima sad ja igram ovako kako ja igram. Ma, igrački gen je to, nema šta da se priča. Nema tu diskusiju. Pa pazi, ako neko njegovu igru stavlja ovaj, neki znak pitanja, odmah diskredituje što mišlji, znači to apsolutno onda nema veze. Znači možemo pričamo o njemu ovako i kako se kome dojme i tako dalje i tu kažem opet. Znači nije čovjek koji je obrnuo igricu, nego je čovjek koji je napravio igricu. On je pa programirao igricu. Započe igricu, je sada neko je tu uleteo i malo mu je porazbucao koncepciju. Da, jer kakir, jedan kakir, malo, malo je napravio 2.0, znaš, ovaj verziju, to. Malo updateovanu verziju je napravio, ali nema veze, zato jeste uzbudljivo sve ovo što se dešavalo. Gledat ćemo ga na Lever Cupu, naravno, što je onako jedno takmičenje koje je poprilično bezvezno po meni, mislim samo da se naprave neke pare, naravno. Za 40 godina možda nešto. Ali pazi, ove godine je ludilo, dakle, zaista, jest. Velika četvorka će biti tamo, i Roger, i Novak, i Nadal, i Mare, i tako dalje, tako da će Evropa unerediti, verovatno, Ameriku po ko zna koji put. A da li, to je loženje naše Evropa protiv ostatka sveta. Pa znam, ali se ti ložiš da, kad bi igrao ovaj, za Evropu, se voli kao idemo u Evropu, kao ja se oćem deo Evropa. Pa kad bi živo u Briselu možda, ali ovo me sada mnogo ne zanima. U tom smislu, znaš, kao sada se opredelim za neki tim. Kako god, to će biti njegov oproštaj i jako će biti egzibicija. Biće spektakl, odva arena, o tome ćemo da pričamo naravno sledećeg ponedeljka, pošto će to manje biti završeno kada ovi, pre naše 122-ke, pošto se igra petak, subota, nedelje. Tako je. Ovi, a sada, pošto je 21 sat i 28 minuta... Gledam, baš da ćeš da se setiš, da.
Za dva minuta na Novoj počinje jedan totalno nebitni program. Jedan totalno nebitni kralj, nebitni, sa jednim nebitnim likom. Je sa jednim nebitnim likom, ali koji lik u pitanju, u stvari, ajde vi sada poslušajte i pogledajte o kome se radi. Novinarčine, veliki novinari Višković i Govedarica, ili ti Višen Go, imali su jedan ekskluzivan snimak najave milionera, ali iz nekih tehničkih mesnih razloga nismo mogli da ga pustimo. Sada, dok gledate podcast Višen Go, share, like, subscribe, naravno, pozivamo vas da ne gledate više Višen Go. Počeo je milioner u 21.30 na Novoj. Znam da će ovaj video pustiti tek kad se završi Višen Go, ali jedan veliki pozdrav za podcast Višen Go i sve ljubitelje tenisa. Ko je ovaj lik? Pazi, kaže, oni koga ćemo da pobedimo ponedeljku. Kaže, pustit ćete posli, kao znaš. Kao ne, pustite, ma jok, nema mi problem s tim. Nemoj da neko prebaci na Novu. Da sada milionera. E, šal na stranu, Zeka naš veliki druga, zaista. I, mislim, u današnje vreme, srećom, nije strašno. Dakle, sve može da se vrati, sve može da se ogleda ponovo, tako da, ako ga baš toliko volite, prebacite na milionera, pa se vratite, posle ogledajte nas do kraja. Zeko, želimo ti mnogo sreće, naravno, ovaj novi serijal da bude uspešan, još uspešniji nego što je bio prvi. Ono što je pomenuo, mi smo snimili jedan poseban vlog pre koliko. Pa ima mesec dana. Vreme, tako. Nema, da. Otprilike tako, možda mesec. To sam pre mog odmora bilo, znači, pa eto, mesec dana. Tako nešto, u jednom specifičnom okruženju i to na kraju nije ugledalo svetlost dana i Rezeka zamolio kao, ljudi, nemojte dok se još ne zna, sam milioner. I tako da smo teška srca, taj blistavi materijal stavili sa strane. Ali možemo da ga pustimo sada, brate, kakve veze ima? Pa sad je okej, okay, sad ćemo čućemo. Okay. Jeste bajato, a možemo da ponovimo. Možemo. Da bude još bolje. Možemo, bravo. Šta smo imali? Uštipke, sve. Ćevape, pljeske, kobasice. Nije strašno šta smo imali u tom stanju, da je u teštom stanju, to je problem. Pa dobro sad, ne mora da se obznanjuje baš sve, da. Ali ljudi nas već dovoljno poznaju, tako da mislim da su skapirali o čemu se radi. Ništa, rođao. Svaka čast, rođao. Svaka čast, srećna penzija, da se živi zdrav, uživaj u njoj i zaslužuj si definitivno, tako da sa naše strane, Roki, šta ti kažem? Tako. I šta, to je to kao? Pa. Ništa, nećemo onako cifre, brojevi, šta je uradio, kad je uradio. Meni je to dosadno. Ali za Serenu si rekao jednom, u stvari pa prošli put kada smo pričali kao trebalo bi cela emisija koja je cela, pet emisija cijeli pa, u Sereni da se napravi. Mi možemo da pričamo te stvari, to možeš uđeš na net i klikneš i saznaš za dve sekunde, mislim, to nije problem. Ono što smo mi probali je da damo naše viđenje čoveka za kog smo imali, eto, tu sreću da možemo da ga upoznamo, da pričamo sa njim i da provedemo neko vreme kakvo god, znaš, malo sa kamerom ispred nas, malo van kamere, da steknemo kakav takav utisak, najviše po toj energiji koju čovek emituje. A tu uopšte nije bio rđavo, ono? Ne, nije bio rđavo uopšte, naravno, totalno cool bio. Svaki naš kontakt je bio jako okej, tako da ja ne mogu drugačije da sudim. Naravno, bile stvari koje su me mnogo nervirale kada je on u pitanju, kao i većinu ljudi iz nekih razloga, odavde, ali generalno, dakle, prosto ne mogu da kažem da je bio loš, to ne mogu da kažem nikako. I još uvijek, naravno, da je dobar i uniklo je baš taj njegov moment svestranosti i porodičnog angažovanja okrenuo, kada su mu se oni zahvalili, ne znam li si video, sad su svi sponzori napisali neko prigodno pismo i tako dalje. E, recimo, da. Sveća se ono u trenutku kad izbaci onaj spot kao nisu bitni rezultati, nego elegancija. Eto, to je baš žasno. To je faul neverovatan. Bitni su rezultati, Rodžere, vrlo su važni. Tako je. Eto, mislim, hoću da kažem da nije daleko toga da je bezgrešan, to nije njegova ideja, to je ideja njegovog tima, ali on je pristao. Tako da, veliki faul, žuti karton, ogroman, ali dobro, eto, mislim, prosto niko nije savršen. Da, i eto, još jedan moment, ajde samo da hvalili smo igru, hvalili smo, on je stvarno veliki dobrotvor i mnogo toga je uradio da nahrani decu Afrike. To je bio njegov fokus humanitarnog rada. I pošto mu i majka, čini mi se, Južnoafričke republike, doduše ajde tu sad koliko toliko, ali ima mnogo većih problema po Africi generalno i tu mu je bio maksimalni fokus, to se nije toliko medijski pratilo, zašto možda on nije hteo, možda ljudi oko njega nisu hteli. Naravno, onako, znaš, kada daš
daš iz dobre namere, ne da bi se o tome pričalo, ali mislim da treba to da se onako pomene, da je tu stvarno veliki posao odradio. Pa dobro, naravno, mislim, ja iskreno to smatram i obavezom ljudi koji zaražaju. Ne, jeste obavezom, podrazumeva se ako si pogođen tom božanskom česticom i napravio si tog svog talenta to što si napravio, vrati nešto čovečanstvu i to je potpuno okej, okay, slažem se. I zato mislim da ne treba to mnogo da se... Ko što ti ja bacimo na 30-30 kad god imam priliku bacim SNS tako i on to uradi. Bez razmišljenja. E sad ljutim se na neke druge stvari. Da. Zašto to nije nešto što se takođe podrazumeva da od našeg novca ode za tu namenu, ali dobro, to je sad neka druga priča. Mislim, prvo, on je tu pa je tu, tako da i naredno pa neka će biti mnogo priča o njemu jer bit će gotovo Lever Kup, tako da samo je tek i počela zapravo priča o njegovoj penziji. Ajmo mi da krenemo lagano na ovo drugu temu našu, to je ovaj Davis Kup. Može, ali pre nego što krenemo, subscribe, like, zvonce, vidite, šolje, poručite majice preko našeg sajta visiongo.net i naravno preko Instagram profila visiongo show. To. Da, može sad dalje. Dakle, subscribe, like, zvonce. Da, ajmo na Davis Kup. Davisov pokal. Na Davisov pokal koji smo radili intenzivno tokom prethodne sedmice. Ti si radio intenzivno. Pa šta ako nisam? Pa ja sam intenzivnije radio. Pa dobro, ja sam rekao da sam radio intenzivno, ne znam šta sam ovo rekao. Nekoliko puta smo baš nagrbusili zapravo i ti i ja. Jeste. Da, ja sam nagrbusio sa Srbije Španija, tu smo imamo tri meča koja su trajala po 2,5 sata od prilike u proseku. Da. I ti si isto nekoliko puta, ali Pivke je najgore prošle. Pivke, Mukica, svaki meč koji je radio, on je i radio... I za ponoć. I za ponoć, i dakle, po svaki meč 3 seta i u svakom meču bar 2 tie breaka. Sam? Da. Sitnic. Generalno, Srbija nije uspela da se kvalifikuje za finalni turnir, za knockout fazu, da. Za knockout fazu. Iako je dobila 2 meča, izgubila 1, što je retkost, ali eto, napravi se taj krug. Španija, Srbija i Kanada, i tu je Srbija imala najslabiji rezultat, da je, eto, dobila bar 1 meč protiv Španije, da nije bilo 3-0, a stvarno je trebalo da dobije bar 1 meč, jer sva 3 su bile tako gusta, da su dobili dubl protiv Južne Koreje, bilo bi se potpuno drugačije, ali nije se to desilo. Trinski po završetku cele priče rekao, pre nego što je rekao da će da ide u pub da navija za Južnu Koreju sa zastavom južnokorejskim protiv Španaca, ti si radio juče. Čak su nam dali nadu. Da, ono, znaš kao, ajde, protiv Bautista Aguta, Hong nije mogao mnogo, zaista tu se odmah, onako 6-1, 6-3, u drugom setu se kao nešto, znaš, probudio, vratio break, u stvari, prvo je vratio break, pa još jednom je oduzeo gem Bautista Agutu, tako da ta 3 gema, zapravo 2 su breaka bila za Honga, i tu se kao, ali Alcaraz Kvon. Posebno drugi set. Još ovo ima break. Na 4-2, na 4-2, imao je break loptu za dupli break kada je poslao return Kvon ovako napolje. Da. Da je otišao na 5-2, treći set je blizu, možda nešto može. Da, i onda pazi, dublo ova dvojica koji nisu nešto Korejci posebno dublo, ali igraju ceo život zajedno. Dakle, znaju, ako ćemo reći, znaju da je ko... Ali dobro, mislim, realno, kako bih rekao, Srbija, jako je Trinski rekao, to sam počeo da pričam, da je jako ponosan na momke, ima razloga da bude ponosan, definitivno, pokazali su dosta toga dobrog, ali to nije bilo dovoljno dobro. Dakle, ako ti odeš na taj turnir sa očekivanjima da ćeš po kvalitetu i po svemu da se nađeš među prva dva, a ne uspeš, je to razočaranje? Jeste. Viško, ali to je mali splet okolnosti. Ti nisi prošao grupu sa 2 pobede i 1 porazom. To je ono što je problem. Srbija je dobila Kanadu. A čija je to krivica? Krivica računanja rezultata u tenisu. Pa znam, brate, ali nisi uspeo. Šta radiš? Nisi uspeo. Okej, nisi uspeo, činjenično stanje, ne ideš u Malagu. Nije to sporno. Ti znaš da... Samo hoću da kažem, izvini, da je malo i splet okolnosti. Dakle, nije samo, znaš, kao, e, sad treba kriviti, ne znam, ovog ili ono što nije uzeo još jedan gem, ili da su dobili taj dubol, ili da, znaš... Kada bi sad ovako, ajmo ovako da krenemo. Miša Kecmanović je odigrao jako korektno. Apsolutno. Jako korektno. Bautista protiv njega se zaista žestoko borio, 2 tie breaka, ovako je nedostajalo, ništa nemaš da mu zamriš. Dobio je Kvona, dobio je Južnu Koreju, odigrao je korektno meč i protiv Ožele Simona nije imao šansu.
Jednostavno, jednostavno ga je... Ožele si tu ko Alcaraza posle 3 sata, fenomenalno je bio, znaš. Tako je, odigra fantaziju, tako da, kako bi prosto Miše tu gde jeste sada i više od toga verovatno nije mogao da pokaže. Laslo, to je najveći peh, bio taj prvi meč bukvalno protiv Ramos Vinjolasa kada mu je otišao, otišla zadnja loža, nije strašna povreda, ali 3-0 je vodio u trećem setu, imao je meč i tad se desila povreda i bukvalno zbog tog jednog meča mislim da Srbija na kraju nije prošla. Odigrao je na kraju treći meč protiv Južne Koreje, dobio je to protiv Kanade, dobio je to, odigrao jako korektno, protiv ovog Dijaloa se bilo kako treba. Mukica je morao sutradan da ide u meč, da igra kvalifikacije. I izgubio Vavrinke. Izgubio Vavrinke, ali, ali on je možda, ja ne znam, ne znam kakav je napravio aranžman, on je možda i u nedelju ujutro otišao u meč i igrao meč istog dana. Što tako da je bilo skandalozno teško. Pa jako teško, naravno, tako da isto, ne možda da zameri ništa. Duci Lajević odigrao to jedan single, korektno dobio, bio je favorit, pobedio je, nije prošao u dublu, Fić je odigrao jedan dubl, bio je loš, Fić je imao problem, Krajinović sa tim trovanjem hrane, malo je i nazebo bio, dakle zdravstveno zaista nije bio dobar. I zapravo je, moram da kažem, jedan čovjek koji zaista nije bio na visini zadatka uopšte, Ćačić. A u dublu se očekivalo da će da vuče. Pa, pazi, Čačko ti je tu. Da će da vuče. Da će da vuče. On nije vukao, potpuno je bio van. Posledica verovatno toga što on trenutno nema dubl partnera i što menja stalno partnere. Pa sad će turnir igrati sa Tomom. Pa da, vratili su se sad u Mecić igrati zajedno, ali poslednjih 5 turnira, recimo, Čačko igra sa 5 različitih igrača. I možda zbog toga, bukvalno zbog... Raštimovan je, nema šta, mislim, generalno ti moraš da budeš u igri, u udarcu, u ritmu, da bi mogao da odigraš na najvišem nivou. Tako je, tako da sad nije bio slučaj. Sad smo sve raštlanili, ali šta meni smeta? Mislim, mi uvek pričamo sve što nam je na umu. Meni smeta to što Srbija nije imala onu iskru, onu Davis Cup iskru, koja ti treba, koja ti je neophodna da bi uradio nešto posebno. Hrvati su imali i Borna Goju, koji je ponovo dobio, nije igrao baš specijalno, izgubio 2 meča, ali dobio je. Jeste, on je posljednji koji je trebalo dobio. Što je trebalo, dobio je. I to je dobio Bajeza, koji razbija kako igra tenis u posljednje vreme. Nisi imao nekog od braća Imer, koji su bili fantastični. Nisi imao, podsjeti me koji je štubio, Štruf je razbio, pazi, Štruf je dobio sva 3 meča protiv težih rivala. Nisi imao Van de Zanšupa, koji je dobio sve mečeve koje je odigrao. Evan šta radi na klupi? Jednostavno, mislim da u reprezentaciji, bez obzira što naravno sada možemo da stalno pričamo onu istu priču, atmosfera, super druga i tako dalje, da nije postojala ona energija koja je bila potrebna da neko eksplodira. Bez toga, bez Đokovića i bez toga ti ne možeš da uradiš ništa. Tako da ni ovo sad što se desilo nije toliko loše, imajući sve te aspekte u vidu. Ja zaista ne mogu da ništa prigovorim osim te energije koju si ti dobro primetio, mada ti si radio sve mečeve Srbije, pa si video možda i malo onako bliže kroz prenose šta se dešavalo. To jeste generalno problem, ali to je problem u poslednjih nekoliko godina, sigurno. Koliko god da je tim manje više sličan, isti igrači neki budu, pa ne budu, naravno da je vezivno tkivo Novak, ali mora da se igra i kada on nije tu. E, to je ono što me boli. I ti ja stalno pričamo, tenis u Srbiji nije Novak Đoković. Tako je. A onda ispadne da jeste. Pa, u smislu rezultata, da. Ali, znaš, mora da bude energija. To je ono što pričaš sve vreme. Pazi, klupa je, kako bih ti rekao, klupa i Viktor, oni su radili posao, oni su bodrili i tako dalje, ali to nije bila ta energija koja bi nekog, bilo koga od njih, podigla na jedan viši nivo da odigra u transu. Ali vidi, ali kako je moglo na ATP kupu? Pa okej, zato te i pitam. Da li je stvar selektora? Da li je stvar igrača koji su tamo? Da li je stvar... Ma mislim da je stvar momenta, ne bih ja tu bacao krivicu na bilo koga. Jednostavno oni su manje više isti i odlično se poznaju i tu su dugi niz godina zajedno. Znaš, jednostavno takav trenutak je bio da su, ne znam sad, ali ajde da ne analiziramo celu sezonu prethodnu kakvu je ko imao. Ali jednostavno, potpuno je tačno da se očekivalo mnogo više baš u tom momentu da imali neki boost, nekog pozitivnog nadražaja.
Ti si pomenuo ATP kup, ali onaj prvi. Da. A recimo ovaj prošli je bio jako loš. Pa dobro, da. Opet, znaš, mislim, dobro, tu je mali Sabano bio sad, ali Mate ili Ivan, sad se više nečem kod njih dvojice bili kao selektor. Ivan je, mislim, da, bio selektor. Da, a Mate je odigrao neke mačeve. Ovaj, znaš, nekako nije to delovalo okej. I ovo sada, kako bih ti rekao, korektno, ali, brate, mi očekujemo više. Prosto očekujemo više. Fali ta neka varnica, nešto. Pa ja nikoga sada nisam prozvao, zaista, apsolutno, ne ukazujem ni na koju driješku, samo kažem da nije postojalo to nešto. Zašto? Ne znam. Ovi, nadam se da će neko da... Ili se nije videlo. Pa, ili znaš, prosto... ja ne mogu da prihvatim to da se oni nisu trudili. Jednostavno, to je nemoguće. Pa vidi. Znaš, to ema kao sve jedno, ne, to nije opcija. Vidio si basket, vidio si kako smo odigrali protiv Italijana. Znači, ekipa koja dozvoli da te pregaze, a da se ne uzbudiš, da ne... Čačka. Što, brate, ti kao dobro, ajde kao, natrpate nas do kraja. Pa daj, pokaži te lobenice, ko što priča ovi selektor Poljske. E, bre, igrali polufinale, ljudi ne krivi, ničim izazvano igrali polufinale. Ko ti igrao polufinale? Ovi naši ne mogu dođu do čeve finale. Kakvi su majstori Španci, si vidio? Pa nema šta, to je taj pobednički mentalitet. To je taj pobednički mentalitet koji su napravili u sportu. Došli su do neke zaista neverovatne, u svim sportima, neke neverovatne visine. Prosto kada sada čuješ da igraš protiv stolnog tenisera Španca, pa ti je frka, znaš. Kao je Španac. Da, ne, ali oni kad čuju Marša Real, to je njima neki trans, neki warp, upadnu sa glavom, ne znam nija šta im se desi. I to što ti kažeš, za još dva stepenika podižu nivo svog zalaganja, samim tim i svog nastupa. Nema tu šta. To je falilo. Eto, Španci su prošli, pazi, bez, ajde, okej, Alcaraz je igrao jako loše i opet je, naravno... Drugi meč, da, prvi, ne. Da. Nije to A1 igra, nije to ni tenis kojim je osvojio US Open. Ne, ali hoću da kažem, bez, ajde, malo bez njega, bez Nadala, bez Karenje Buse, bez tri najbolje igrača, pa su opet prošli blagano, naš, u principu. Pa dobro, zato što oni imaju roster kakav hoćeš, mislim. Jeste, imaju dubl jako pristojan. Tako da su eto i oni prošli iz te grupe. Hoćemo da prođemo kratko samo ove ostale grupe. Grupa A, Italija je očekivano bila sjajna, dobila je sva tri meča. Italijani su brutalno jaki, naravno, sa Berrettinijem, Sinnerom, Musettijem i dublom Fognini i Boleli, koji je jako dobar. Pa, Boleli i Fognini su dobili Mekić i Pavić. Tako je. I Hrvati koji su prošli sa dve pobjede i jednim porazom, eto, najviše Borne je bio fantastičan, Borna dobio te napete mečeve i Gojo je dobio Borna. Kad je trebalo, da, Borna Ćorić. I Gojo je dobio kad je trebalo, dobio je Bajeza u tom meču i naravno dubl koji je izgubio kada nije važno, ali je dobio kada je bilo potrebno. Dobili su one mečeve koji su bili ključni i to je zapravo to što čini jednu ekipu. Si vidio kako su foru napravili sa Čilom? Ja, vidio sam, ali meni to morbidno. Ja sam isto mislio, ja, rekao, to nešto... Ja kad sam vidio ono, rekao se, nije valjda, znači, Čilo si dobro, eto. Kao zove, no to nešto. Ako niste videli, ove Hrvati su odštampali Čilićevu fotografiju, ali crno-belo. Daleko bilo, crno-belo, kao mrlica neka. A možda su našli samo taj štampač tamo, našli da su... Ne, napisuje Mate, napisuje da im je nestalo tonera, nisu imeli boju. U Italiji, ma nemoguće. I onda su morali crno-belo da oštampaju i to je bilo strašno. Ali nema veze, pazi, dobro fora. I eto, kažem, i eto, Hrvati su imali, recimo, tu energiju, imali su tog Borna Goju koji je našao negde, od negde, način da dobije tako teško. Serundola koji igra fenomenalni tenis ove godine. Da, izvini, Serundola je dobio Ćorić. Ali i Borna je morao da zavrne rukave da bi dobio taj meč, posebno u drugom setu. Da li je posle kog meča, da li posle Švedske, čini mi se, dobili Mate i Nikola i Kole montira sad nešto za vesti i na porukama je sa Matom, znaš. Kaže, evo, baš nešto sad radim vest i Drne kaže, ajde namontiraj me da budem lep. Viče Mate, kaže, Kole, kako? Kako, nemoguće. Ma koliki da sam majstor. U grupi C su prošli Nemci i Australijanci. Očekivano, manje. Dobro, Australija svakako, Nemačka je poprilično dobro. Ja sam očekivao da će tu Nemci i Francuzi da se kidaju, ali eto, na kraju, posle dva dana je već bilo sve jasno.
I imamo grupu D gde su zaista šokantno Holanđani prvi sa 3 pobede, Amerikanci drugi sa 2 i Britanci su ispali. E sad, to što su Britanci ispali, to je zaista po meni skandal, ali su sami krivi. I vrlo čudno, da. Sami su krivi zato što im je igrao Andy Murray u dulu. Dakle, ti razbiješ kombinaciju Salisbury Skupski, koji nisu sami po sebi tandem, Salisbury igra sa Ramom, Skupski igra sa Kohofom, ali sve jedno dublaši. Prvi i treći na svetu, prvi i treći na svetu i ti stavljaš Andy Murraya da ti igra dubl zato što se igra u Glasgowu. Pa bolje da se ga stavi da te odigra single i žrtvo jedan single i ovako su Evans i Nori bili skandalozni i ti bi prošao dalje da si upario ovu dvojicu. Dakle, nevjerovatno mi je da su na takav amaterski način Britanci ispali. Ali ko zna zašto? Možda su imali neki razlog da to baš tako naprave. Pa pazi, Smith je branio svoju odluku, rekao je ja ne vidim ništa loše, ponovo bi uradio tako nešto, to je bio moj rezon. Po meni bi morao dobije 3 otkaza zbog toga, ali mislim da se on nije pitao. Jer čim su Britanci odlučili da stigu u Glasgowu, onda je Murray morao da ima neku ulogu. Murray je sigurno ima ulogu. Murray mogu da kaže. Murray mogu da kaže da je Noli ima ulogu. Pa naravno da ima ulogu. Da, ali Murray mogu da kaže nemoj da me staviš, izgubit ćemo, brate. Ali on je verovao od sebe i eto, Britanci su izgubili sebe. Pa dobro, on nema takav pristup da ne veruju sebe. To je pod broj 1. Pod broj 2 očigledno se osjeća dobro. I ono što je jako bitno, ti kada koliko god da imaš uslovno rečeno slabijeg dublaša koji je u singlu Baba Roga, to što jeste, ti kada mu serviraš tamo, vrlo ćeš se zapitati šta se dešava, jer znamo kakav return on ima. Znaš, Nole nema veze što nije autentični dublaš. Ti kada mu serviraš u prednost polje, progutaš nedlo, kogoda si. Jasno. Znaš, tako da možda su išli na tu priču da će ovi da kiksnu, da će nešto da se desi, ali... Kako god ti to uradiš. Od toga nije bilo ništa. Njihovi problemi, imam i naše, tako da nećemo se bavimo s njima. Samo ćemo pomenemo da je Bosna i Hercegovina u svetskoj grupi 1 dobila Meksiko širokom brijegu, tako da će igrati sa kvalifikacije za svetsku grupu, tako da svaka čast i za Džumija. Fatić je igrao isto dubl i Toma Brkić i Bašić tako su igrali, to je Fatić igrao single, ova dvojica dubl i Zoka Zrni selektor, čestitke momci. Slovenija je igrala u Portorožu u drugoj grupi, u svetskoj grupi 2 i dobili su Estonce 4-0, tako da će igrati play-off za ulazak u prvu. I Makedonci i Crnogorci nisu igrali, oni su treća zona, tako da nisu igrali sad u ovom ciklusu. Tako da, dolazimo ovde do tih četvrtfinalnih mečeva koji će se igrati 22. 23. 24. novembra pa nadalje u Malagi. Italija i Sjedinjene Države igraju međusobno, Nemačka i Kanada, takav je žreb, Španija i Hrvatska, odnosno Holandija i Australija, to je ta nokaut faza, onda se 26. novembra, 25. i 26. igraju polufinale i 27. Dakle, nema, sve za redom ide, samo će nekoliko dana pauze imati Holandija, Australija, Španija, u stvari Italijani da nemaju ovde nameštene, da, 2 dana pauze, ali ok, to je onda finale odmah za redom i to je sada problem. Neko od ekipa, naravno ne znamo ko će da ode u ovo polufinalu, donje polovine žreba će imati dan pauze za odmor, za pripremu za finale, što bi možda moglo da... U tenisu je to jako česta situacija. Ne, ne, jeste, nije to sporno, ali možda na taj način favorizovana ta donja polovina žreba gde je posle ovakvih mečeva. Gde nisu Španci. Gde jesu Španci. A jesu? Da. Pa dobro, neke igrate, pa šta se... Ne, okej, domaći teren, sve je to jasno, ali bez obzira, mislim da to možda baš i nije okej. Daj svima onda, bar delimično, sličnu pauzu. Pa dobro, Španije to, znaš da tamo polufinale, drugo se završi u 2 ujutru. I sutra da ne igraju finale. Na ITP-u. Nema, dobro to, nije to ništa po znakom pitanja, nije neobičajeno, daleko od toga, ali opet, znaš, boriš se. Meni je to krivo što generalno sa Davis Cupom ljudi koji su odlučivali o tim stvarima nisu komunicirali prema gledalcima da je to svetsko prvenstvo u tenisu. Evo, vidi sad oko Katara šta se diglo u redu. Ne upoređujem uopšte planetarni fenomen fudbala i tenisa.
Naravno da je futbol mnogo iznad, daleko od toga da nije, ali Davis Cup je svetsko prvenstvo u tenisu, to je ono, da li je trebalo da se igra na 2 godine ili da se pravi neki vid drugačiji takmičenja, ok, možda, ovaj sad format mi se sviđa, nije ovo uopšte toliko loše, ali ovo je svetsko prvenstvo, ono, da, u jednom da, ono što je bilo na startu, ono je baš bilo loše, to je svetsko prvenstvo u tenisu, to je vrlo važno da se kaže. Pre nego što krenemo na pitanje gledalaca, trajaćemo još nekih 40-ak minuta, da pomenemo samo dame koje su odigrale tokom prethodne sedmice 2 turnira i Čehinje su razmontirale ostatak planete. Sinijakova je osvojila Portorož, a Fruhvirtova Linda je osvojila Čenaji. Tako da, eto, sestre Fruhvirtova, ljudi, navikavajte se polako, navikavajte se stižu, na, stižu Linda i Brenda, Linda ima 17, Brenda ima 15 godina, Brenda je trenutno u seriji od 20 pobjeda ili 25 pobjeda za redom, slagat ćete. Dakle, uzela je 4 ili 5 posljednjih turnira ITF-ova, 17 godina, 15 godina. A sestra sad uzela VTA. A sestra uzela VTA. Strašno! Ja ne znam šta će to da bude, zaista. To I to je bila break u minusu i vraćala se i šao bio. To nije normalno, ali ovaj, eto, ovaj, ostali smo bez sestara Williams, možda je to eto neka planetarna... Da dođe nove dve sestre koje će da naslede, razbucaju priču. Tako, tako je. Pa dobro, što da ne. Ili ove Federerove klinke. Da, možda. Znaki. Hoćemo na pitanjce da krenemo. Ajde, mislim da je red. Malo smo prošli put. Ajde, evo, krenut ću ja, zato što smo već pričali o tome. Pavle Veseljević kaže, pozdrav Viško Vivane, prvo pitanje, da li ćete se prijaviti za kviz, želite da postanete milioner, bilo je zanimljivo vidjeti vas u nekom VIP milioneru. Prvo, kakav VIP, brat? to mi je zasmetalo u pitanju. VIP milioner. Pa daj, ako nas vidiš, to je onda teška veza, to je onda neko pijanstvo sa Zekom i potpisan ugovor ispod stola, kada nije znao gde je, šta je, ispečatireno sve. I kada mi nismo znali gde smo, šta znali, i samo tako možete da nas vidite. Pavle piti za Federera, ovi kakvi su susreti, o tome smo pričali, koji su, po našem mišljenju, njegovi 5 najboljih mečeva, uf, to je jako teško. Da, to je 5 najboljih mečeva, Pavle, pazi, čovjek je odigrao oko 1500 mečeva u karijeri. 1500 mečeva je odigrao, ej. Tako da izabrati 5 stvarno... Federerovih najboljih, to je... Ne znam, najboljih, pazi, to su neke finale Grand Slamova gde je razmontirao nekoga, ali ima tih nekoliko... Ali vidi, sad opet šta se podrazume najbolje. Ok, po kvalitetu kada razmontiraš, ali gde je uzbuđenje, gde je neizvesnost, gde je taj moment... Pazi, protiv Rodika ono finale na Wimbledonu, 16-14. Protiv Nadala finale 17. na Australian Openu. Znaš, kad je vraćao break u petom setu i tako dalje. Tako da ima tu koješta da se pomene, ali sad ovako, znaš, iz rukava da istreseš. Nema ih 5, ima ih sigurno mnogo više, čini mi se. I Đorđe također pitao na kom je turniru Roger odigrao najbolji tenis u karijeri. Pa, mislim, pazi, on je imao tih nekoliko neverovatnih momenta. Ta 2006. recimo je bila nestvarna njegova, šta je tada radio, kao verovatno tada. Ajde, ako bi morao da bira godinu, verovatno je to godina. Neki Hale Basel, nešto gde mu je baš onako naš bilo odlično. Ognjen Mitrović, pozdrav Višen Go, imam 2 pitanja. Zašto je na Grand Slamu ima mreža kraća nego na ATP turnirima? Da li će ekipa ići u London na Lever Cup, a još bitnije, da li će Cvija biti tamo? Pa nije kraća mreža, samo su stubovi postavljeni u dugom polje. Za singl, a ovo je rašireno i za dubl. Dakle, 1,07 m od singl polja ti je stub na Grand Slamu. Na Wimbledonu je to najupečatljivije jer su oni lepi drveni. Stubićom nije mreža kraća, to je to, samo je kada je ona duža, poduprta single stikovima, kada se igra pojedinačno i Lever Kupa, nećemo biti, a neće ni Cvije, šta će on tamo, kada nas nema, on je nebitan. A i njemu je futbol važan. Neće biti prenos Lever Kupa na Sport Klubu, srda da ti, mislim da smo to i rekli. Pa da, i tu je pitanje, da, za... Neće biti, da. Bojek 7-9, Roger je GOAT, najveći od svih, ima trofejnijih, rekordi će padati, ali ono što je on uradio za svetski tenis, na to koje visine ga je podigao, šta je uradio za popularnost tenisa, najveći nemamo ravnog. Dobro, sad je ovo omaš Rogeru Federeru, iako manje slemova, mnogi ga smatraju za najvećeg i to je dovoljni pokazatelj. To je to, dakle, to će biti taj subjektivni moment, ne možeš da izbaciš iz rasprave, dakle, brojevi su jedno, ali evo čovek
ti to govori i, to to. I ti ne možeš da ga ubediš da, da u nešto kao govori. Kao nisi u pravu, ali ne treba ni ubeđivati. Ne, to ne, je ono što je problem. Viško, zašto svi stalno pričamo o tome ko je GOAT? Ja, da. Oni idu u paketu. Tako. To je jednostavno paket. Vrlo interesantno pitanje smo dobili od profesora Miroljuba sa Niškog univerziteta, profesor u penziji matematike. On je napravio fenomenalnu stvar, napravio je matematičku formulu gde bi ubacio parametre koji bi pokazali ko je zapravo brojčano, statistički, najbolji teniser na svetu. Dakle, ima nekih 20 kategorija, te kategorije su ocenjene svojom težinom. A što opet subjektivno? Sa ocenama, vrlo subjektivno. Da. I o tome smo pričali i ja sam, znaš da smo komunicirali i tako dalje, jer si nam obratio, pa smo i mi se konsultovali sa našim drugarima i trenerima, i igračima i tako dalje, i tako dalje. I prihvatio je sugestiju. I nije išao sa tom pričom ko je najbolji na svetu, nego jedan od. Da. Jer kako ćemo Borgove rezultate da ubacimo u tu jednačinu, na primjer. Tako da je onako vrlo interesantno, mislim da treba da izađe u nekom stručnom časopisu sada ta njegova jednačina matematička. Pa diskovat će o tome kada bude. Biće, da, vrlo interesantno. Ali ne treba, ne znam, ko je najbolji. Da, Nole je najbolji svih vremena i mislim da će prestići Nadala po slemovima i sve, ali jednostavno ovo je epoha tenisa koja je gotova sada i zvanično. Da, da. Znaš, ok, igraće Nole još 5 godina sigurno, ja sam ubeđen u to, Nadal ne znamo koliko će još trajati, ali sad je gotovo. To je to. I pričali smo, kad smo počeli podcast, pričali smo ljudi, uživajte dok traje, tako. I eto, trajalo još neko vreme i tu smo gde smo. I to je skroz u redu i meni je drago da smo gledali sve te mečeve, zaista onako uživo. Ni 82 kola, pod jedan, ako možete da prokomentarišete i upravo završeno Evropsko prvenstvo u košarci, da čujemo i vaše mišljenje, pa mislim. Rekli smo manje više. Da, nadali smo se da će... Špacima i taj mentalitet pobjednički i to je to. I pod vas, s obzirom na vaš odnos sa Zekom ili Nerom, da li možemo pa čekaj, pa ovo je isto novogodišnja emisija sa poznatima, eto već isto pitanje. Nije VIP nego sa poznatima. I pozdrav celoj ekipi, da. Ovo, znači, VIP, poznati, budi bok s nama, Viško. Dobro, nema veze. Dino okay. Pita zašto ne snimate emisiju u starom studiju i šta je s ostalim sponsorima, pozdrav najbolje ste, pa Dino, prosto, idemo dalje, mislim... Vidi, iskreno da se ne lažemo, mnogo podcasta ide iz stare studije i svi su isti. Dakle, malo smo i tražili da sada ovaj, neki novi identitet dobijemo, da budemo malo drugačiji. Ovo što sada vidite, to je to. Biće još nekih, naravno, ovaj, promenica koje ćemo praviti u hodu. Ovaj, i jednostavno, ajde, i ovo da kažemo, gotovo jedna epoha, više go, počinje nova epoha sa novim ovaj, prijateljima, sa novim saradnicima, sve je drugačije, osim što nas dvojica ostajemo isti. I ja moram jednu stvar samo da kažem, i čovjek iza kamere ostaje isti. I čovjek iza kamere, ja moram jednu stvar da kažem, mnogo se pričalo o tome, dakle, mi nismo u klinču ni sa kim. Ljudi su već ispričali raznorazne priče po čaršiji, to jednostavno nije tačno. Mi, to su naše kolege, drugari, viđamo se na poslu, pijemo kafe, dakle, jednostavno samo je onako drugačija organizacija priče, ništa drugo. Nema neke zle krvi, ni blizu. Vedad, pozdrav momci, šta mislite, da li će Lever Cup biti jedan od najgledanijih događaja ove godine? E, to hoće sigurno. Pa biće. Znaš, to ne može da kiks. Stvarno spektakl. Pazi, Borg je selektor, Novak, Roger, Rafa i Mare i slagat ćete se, bitno koja še igra. Da, ne bi. Jack Sock s druge strane. Jack Sock s druge strane, pa da, ostatak sveta će da uzme, verovatno. Sećam se, prošle godine su uzeli jedan poen, bilo je 14-1 za Evropu. Jel tako? Da. Recimo da su uzeli dubl neki tipa iznaša Pavalu, dobili nekoga, nemam pojma. Nisam joj vratio pažnje. Se ostale dobila Evropa, mada vidi, Federera će da dobije vrlo verovatno taj neko ko bude igrao protiv njega. Znaš, Nadal ne znam u kakvoj formi. Pa hoće. Ma kao, ajde, aj moje takmičenje, kao, aj nemoj baš. Pa mislim da ne znam baš ovaj, niko neće tek tako, jedno ako da mu daju neke pare, znaš, inače. Pa da, ali pazi, Federer već plaća da ti igrači dođu. Tako je, to je njegove takmičenje. Znači, ima da bude kao Burazeru, znaš. Možda, da. Šalim se, ne, šalim se, stranom, pa nema toga ništa. Aleksandra, pozdrav više nego, ćao Aleksandra. 2022. godina će se pamtiti kao godinu koju Nik Kirio shvatio da ima kalibar da osvoji Grand Slam, da. Pa jeste. I osvojio je dublu.
Da, da, jeste, jeste. Mislim, samo već je to ono pitanje za milion dolara, da li će nastaviti da razmišlja tako, znaš, i da li će naredne godine igrati tako. Pa pazi, pokazuje da može da igra, je sad. A Australija će igrati sigurno, znaš, u tom ritmu, pa ćemo da ima dalje. Da li se njemu igra tenis, to je opet nakon pitanja, znaš, možda mu padne na pamet da surfuje u Melbourneu dok je, ne znam, turnir u toku ili kako god. Nenad Rajić, da li je titul Alcaraza na US Openu dokaz da je trenutno fizički najspremniji teniser sveta i da maltene nije moguće dobiti ga ako idu peti set? Trenutno ima 8-1 kad meč ode u pet setova, jedini poraz protiv Berrettini na Australijan Openu 22. u taj breaku petog seta, i da li je na istom nivou kao Nole i mladi Rafa što se tiče kretanja na terenu? Ne pamtim vidjeti ovoliko brzog i dinamičnog igrača kao Alcaraza. Pa sad je u piku, mislim, kad će trči ako neće sad sa 19 godina, mislim, nema tu... Sve stoji, nevjerovatna nezrelost koja pokazuje sa toliko godina je zaista nešto potpuno specifično i nevjerovatno, ali opet kažem, ajde da sačekamo malo taj čuveni sindrom druge sezone, bez obzira što je to što jeste, tim pre će pritisak biti veći. On je prvi na svetu sada, sledeće godine će morati da brani mnogo, mnogo toga. Sada će ga svako gledati na sasvim drugačiji način i kako će to da se odrazi na njega, naravno, zavisi od njega samog, od njegove psihe, od ljudi koji su oko njega. Ima tu mnogo sada elementa koji utiču, ali znaš šta, on je bio pod pritiskom sada u Valenciji, baš zbog toga da pokaže pred svojima da igra i za reprezentaciju kako treba i tako dalje. To je generalno bila greška, ako mene pitaš. Jer, pazi, ja verujem da su njemu savjetovali i Ferrero i ostali da preskoči, ali on nije želeo da sada, kada je postao prvi na svetu i kada je uzeo Grand Slam, da Španci kaže, vidi ga, kako se mali navedi, sad neće da igra za reprezentaciju. I baka i deka, svi došli, znaš, pa mora se pokaže pred svima. Pa, to ti kažem, ali to je bilo kontraproduktivno. A zašto? Pa nije to njega mnogo iscrpelo. Pa dobro, pazi, izgubio meč, izgubio jedan meč, izgubio... Znaš, mislim da se on dobro nosio sa tim pritiskom, znaš, to sam htio da kažem, da to nije bilo njemu nešto sada toliko strano i problematično i kao... Pa dobro, pazi, igra je bila skandalozna u odnosu na New York, dakle, nije pokazao ni 30% onoga što je uradio New Yorku, što je normalno. Ne možeš bilo da ti si osvojio Grand Slam, nisi spavao vjerojatno dve noći, došao si ne znam kada u Valenciju, odradio jedan trening i ja mu sad na teren naš. Znaš kako, mislim da ako tako postaviš priču, da onda mnogo diskredituješ Ožele Sima, koji je fantastično odigrao meč da bi dobio Alcaraza. I trebalo je baš, ali nije tolika sad velika razlika u kvalitetu, znaš, ovaj je igrao loše. Nije on igrao loše. Trebalo je osvojiti sve te poene i trebalo je na kraju završiti meč. Samo kažem da je igrao mnogo loše nego što je igrao. Igrao je loše, da, to jeste, ali nije ni bilo očekivano da će on biti na tom nivou kao na US Open. Ali to je opet ono što pričamo stalno, dakle, nije poenta gde je tebi tvoj najbolji tenis, poenta je gde ti je prosjek. Jer ti najviše meča tokom godine odigraš na tom nivou. Ma stoji, nego samo ti kažem, mislim da je generalno prijavio to zbog Vox Populija, zbog toga da ne bi bio, ne sada bukvalno ono, da ga ne bi raskrečili, nego zato što bi bilo negativnih komentara kao eto ga. Pa dobro, verovatno, ali mislim da bi se to ispeglalo posle tri dana. Sve se ispeglalo posle tri dana. Igro bi u Malagi posle i sve u redu. U današnje vreme se sve zaboravi posle dva dana. Svaka vest je bajata već posle dva dana. Pa istina, pa verovatno onda zato nije ni toliko važno. Evo dva pitanja vezana za Novaka. Bojan Knežević, koliko je dobra ovolika pauza za Noleta i šta mislite koliko je fokusiran na trening u ovom momentu, pozavlačenje samo napred? Pa vidi, mislim, pauze nikad nisu dobre same po sebi, ali kad si povređen, kada si zdrav, a ne igraš iz nekog razloga, to je naravno bolja situacija. Sada koliko je fokusiran, on je uvijek fokusiran. On je više držao mikrofon sada na Đoletoj svadbi nego reket. Svaka čast. Tako je, tako da se on onako sada fino ispumpao, mislim da je skroz okej. I Nikola Radosavljević pita da li mislite ukoliko dozvole Noletu da igra sledeće sezone na turnire na kojima nije nastupao da može da se vrati na prvoj poziciji, apsolutno. Pa može to, to je već viđeno ako bude igrao, tu nema naš. Pazi koliko on sada može da zaradi poena, Australija, US Open, 4 soma, poena ovako. Laganih. Laganih. Pa da. Kaže Red Devils, pozdrav za Duo Vision Go, pitanja, da li će Alcaraz biti Noletov najveći protivnik sada na Grand Slamovima, da li će Nadal osvojiti Pariz ili ostaje na 22, Viško, da li se očekivao ovakvog Alanda i Levandovskog da rešetaju, šta se dešava sa Jurom i Bayernom, očajni su?
Malo tenis, malo fudbal. Vidi, teniska pitanja su pitanja. Kada bi imali odgovor, naravno, otešli bi u prvu kladionicu i završili sve probleme koje imamo u životu. A bit će svakako Novak Alcaraz rival veliki, dok god do Novak bude igrao, tu nema šta. Pitanje je bilo za Roland Gross ko sve ili Australije, šta je? Pa da, da li može, da li uzima Pariz ili ostaje na 22? Može da uzme, naravno. Sve to je Nadal. Da. Vidio sam mnogo ljudi komentarišu, mi smo prošli put rekli kao pa Nadal je pobediv. Pa jeste, pobediv je Nadal, ali to ne umanjuje njegov kvalitet i njegove zasluge, jer kao, eto, stalo nešto ponižavate Nadala i ne znam ništa, nedaleko od toga. Kobre ponižava Nadala, ti ja? Pa da, kao šatr. Mislim, ljudi stvarno tumačite razno razne stvari, pa zašto smo rekli da je pobediv? I kao, pa dobro, sad je kao viđeno da izgubi. Pa mislim, godine. Idu, znaš, dolaze klinci igrine. Dakle, to ne znači da mi manje poštujemo Nadala, ljudi. Da. Šta? Kratko, Haaland, Lewandowski, od Haalanda sam očekivao čudo od igrača, ne mogu da verujem da neko kaže da on, da je drvo. Čuo sam čak i to, ne, bukvalno kao, ne, nije bitno. Lewandowski, dobro, malo mu je trebalo da se privikne na Španiju, sada je okej. Bayern i Juve, Bayern, Lewandowski odlazak je veliki hendikep, ma ne, ne može da se tek tako uklopi, to je sasvim drugačija forma sada, ali će da klikne to, mislim, da tu nema dileme. A Juve je u kanalu ozbiljno. Juve je, Allegri je trener koji je, prošlo ga je vreme, on razmišlja na neki staromodan način, tvrdoglav je, mislim da moraju da ga se odreknu, on ima strašan ugovor, strašnu platu, obeštećenje ako ga šutnu je nenormalno i zato ga ostavlja da bude trener i onda samo tonu se dublje, tako da što se Juve tiče nisam baš optimista. Kaže Marko Mladenović, enormno mi je žao što je Federer batalio igru, mogao je da izgura još jedan Wimbledon jer javnost je to zaslužila, ostala su još dvojica, ne dajte se junačine. Da, pa dobro. Mogu je da odigra, mogu je stvarno da odigra. Pa ne znamo, mogu je da se pojavi, ali na što bi to ličilo? Sve jedno, pa znaš, mislim, pa ne bi mu prijelo, pa verovatno mu ne bi prijelo, kažem ti, verovatno ne bi bio baš srećan da bude punching bag, znaš, da ga se sada, da ga dovati. A sad kao ništa, znaš, izgubio ga set sa nulom. Pa, ali pričali smo to, možda je baš taj paradoks zapravo nešto što me poslužilo da eto tako znači. Naravno, kaže Almir Omerović, realna studija na kraju univerzuma, dobar, nenadmašan, nadam se da će se jednog dana vratiti tamo, pričali smo i o tome, Miloš Istanović, znam da nema veze s ovim velikim momentom u tenisu, ali vas molim da prokomentarišete naslove Sport klubu u poslednje vreme, postoji klasičan clickbait naslovi. Pa bih voleo više o tome da kažete. Ja nisam primetio. Sportski pozdrav. Mislim, mi se ne bavimo, mi se ne bavimo sajtom, moram da priznam. Ali mislim, čitam naravno sajt, ne učestvujem u radu sajta, to hoću da kažem. Šapić za SK, ne taj Šapić, nego vratno noće se bilo kao bajci, Real ima ponuda za Rodžera. E da, to sa Rafa na Santiago Bernabeu. Real Madrid hoće da organizuje meč Federera i Nadala na Bernabeu i da se obori svetski rekord po broju gledalaca, pošto bi onda gledalo 80.000. Tako dajde, to ćemo da vidimo. Idem. Da, pa vidi, evo sad baš čitam naslove, nema ni jednog naslova tipa šokantno i nećete izneverovati i tako dalje. Mislim da nisi baš u pravu da su takvi naslovi. Nije to koncepcija sajta, prosto ne, definitivno ne. Vedran Pejić, dobro je rekao Ozma, od svih za koje smo navijali, a da nisu Federer. Najviše nismo volili da Federer bude protivnik, to je zato što je bio najveći mogući protivnik bilo kome sa druge strane mreže, to je za veliko poštovanje, nisam ga nikada voleo, ali navijao sam za njega, ali za sve ostalo poštovanje, pogotovo sada na, niti navijao za njega, da, nikad ga nije voleo, pogotovo sada na kraju odlazi iz sporta onaj koji je sport i promenio. Jeste, istina, to je činjenično stanje, tu nema šta. Pita Anđelka Džida, Rođe se penzioniše, ATP izbacuje statistiku da nikad nije predao meč. Da, nikad nije predao meč. Da, kad počne, igra do kraja. Tako, i mečevi koji predao bez bobre se ne računaju. Završni turnir u Londonu, predao Đoković bez bobre. Da, i on, i ako se ne varam, ni Agassi to nikada nije uradio. Da. Nisu izlazili kada se ne ostaje dobro, ali kada krenu, kada meč krene, igra se do kraja, šta god da bude. Vidi, milionar iz zlata. Ja mislim da ga nismo imali do sada. U, top. Kaže, ko bi pobedio, Federer iz 2006. ili Novak iz 2011.
Da, dobro pitanje, moj stav je da, ako recimo, podrazumavamo da je to najbolji Đoković iz 2011. da je ovo najbolji Federer, i kada bi uzeli najbolje Nadala iz neke godine, dakle, najbolje izdanje te trojice, mislim da je tu Novak najjači. Mislim da... Imaju odgovor za svakog. Tako je. On bi apsolutno za sve našao rešenje. Našao bi caku da dobije ovu dvojicu, dakle, najbolje izdanje ni trojice, to nekako... Imao je odgovor, znao igricu kako da odigra u tim trenucima. Kaže Radovan Džuver, kada bi Filip i gde mogao da uzme tu prvu titulu? Neka 250-ica najbednija. Nemoj, Fićo, ako slušaš ovo, ne zameri Višku. Pa sam je rekao. Kako si ga, zikaj. Pa sam je rekao, kaže, ja sam budala što uzmem kalendare, gledam i sve, idem te neke hiljadarke, 500-ice, mora da ode neko 250-icu, gde će biti nosilac, brate, prvo kolo da odigra tri meča lagana i onda finale nekako na mišiće dobije, da skine više to, stvarno je postao. Šta da skine? Da skine taj... To. Sarmiča nije znao podatak, ali Kasper Rud igrao dva finala ove godine na slemovima, došao na korak do prvog mesta ATP-u, a da nema pobedu na top 10 igrača, ispredite ako grešim, ali kako ne grešiš. Čak sada je igrao finala da nije imao jednog protivnika iz top 20 sada na US Openu, a na Roland Garrosu isto, čini mi se, nisam siguran. Dakle, stvarno ga je malo gledao žep, sklanjali su se. Da, i jedna samo ispravka, pričali smo o tome, mada u velikom broju slučajeva smo i bili u pravu, pričali smo o tome da Rud ne gubi mečeve koje ne treba da izgubi od slabijih igrača. Imao je kikseve neke, naravno, nije to baš onako zacrtano, ali uglavnom, kada treba, dobije takve igrače. Ozmove crtice. U stvari, ne, prvo Leon Stanić, ajde, pa ćemo posle Ozmove crtice, tako je hronološki pozdrav, studij, podrška na dugo očekivan povratku u Babilon. Idete li na koji turnir pre finala i imate li možda u planu neke goste live long and prosper? Vidjet ćemo i on i drugo. Da, trebalo bi da se nešto izdešava, ali hvala na lepim željama. Ozmove crtice, veliki pozdrav za Vision Go. Šta očekujete od Italije i Španije na Davis Cupu? Da li Brenda Frukvirtova trebalo da bude bolje od starije sestre Linde? Za više, šta se dešava s Juventusom, o tom si pričao već, nećemo ponavljati, i Frukvirtove, i Davis Cup, tako da Ozmove crtice, mislim da si dobio odgovore na pitanja tokom emisije. Radovan Džuver, ćao momci, kako ste? Juče sam video da će Čačko i Toma Brkić igrati meč u Dublu, šta mislite, hoće li nastaviti da igraju zajedno do kraja sezone? Pa, znaš kako, oni su prekinuli da sarađuju, ne zato što imaju neku zlu krv, što su nešto posvađali ili ništa, jednostavno nije to funkcionisalo onako kako bi trebalo, to je krenulo posle Madrida, gde su shvatili da jednostavno nema te hemije u tom trenutku u timu, i zato je odluka bila takva, ali oni su i dalje drugari. Što bi se reklo, nisu dupetom zatvorili vrata jedan drugom. Ne, ni blizu. Ni blizu, kako Čačko, mislim Čačko koji, dečko, ja ne znam da li može da podvikne ono, a ne nešto drugo. Da, sa tim što je, Toma Brkić je imao dobre duble partnere sad u ovom periodu kad nisu bili zajedno. Imao je Maksima Gonzalesa sada imao i pre njega imao isto nekog dobrog, nemoj se setim, a Čačko je sve nešto nategnuto, znaš, tako da dobra stvar je da se vrate, definitivno. Ma dobro, lepo bi bilo, zaista, onako i da se regionalno vrati. Sarmičar pita za Fulham. Fulham i naš dragi Mitar ostaje lagano, Mitar na 15+, apsolutno. Bogdan Timotivić, EKV, vreme malo i vas da slušamo, dosta mi oni sa Gagrena Sport. Šta mislimo o dresovima za Katar? Dresovi, pa mogli bi da budu bolji. Ali kako, brat, zašto? Zašto nikada nemamo lepe? Zašto? Kao Italijani. Zašto? Čemu je fora? Smo glupi, jer toliko nemamo ukusa. Kako se ne nađe neko koji će da kaže, ljudi, ovo je lepo, ovo nije lepo, čemu se radi? Kako je moguće? Zato onda mi ne bi pričali o tome, svi o dresovi. Kakve veze imao, koje dresovi imaju? Pogledaj mi kako smo lepi danas, pa nema veze, bitno šta pričamo. Marta, pa mislim, okej. Kako će i futboleri da odigraju. Neka Mitar zabije u finalu mundijala u tom dresu, nemam problem, razumeš ono. Ja, jel si video što sa izbačenim scenama iz reklame kada Oro zove futbolere, kada si gleda? Nisam. Pa ništa, ukucajte i vi kako Oro ide po necu Radonjića. Ne, ajde. Na freestyler, ali nema veze, dobro je što sam. Sviđa mi se. Slađan Stamenković pita za Novaka, dobro, da li je produžio karijeru ili je čuo telo od najvećih napora, igraće on dugo, njegovo telo, inače, ono telo 28
osmogodišnjaka, znaš, tako da on stvarno može dugo igrati tenis, Bože zdravlje. Mihajlo Koljević, žao mu je za Federera. Uf, vidi pitanje, Bogdan Timotović, čekave, šta stavljate od priloga u pljeskovicu? Konačno pravo pitanje. Luka i alevu papriku. Uglavnom, možda dodam još nešto, ali kada vidi neko stavi kečap, ljudi, ako neko stavi kečap u pljeskovicu, menjajte kanal. Nemojte to da radi. Ja stavim pavlaku, luka ili ponekad kupus i malo ljutog aleve, onako da zasoli od ozgo, mora. Ok. Sekulić ne voli Federera, dobro, zato što je mrza Novaka, o tome smo pričali. I Ljudina, da uporedimo Rodžera i Nadala, kaže skromno mišljenje da je Rodžer veći gospodin, mnogo iskreniji. Filip Miljodinović pita za Ruda, za Kalibar, broj 1, i to smo poklanjali, da i to smo pričali, Bože. Poklanjali pažnje. Miodrag Bata Baba, i zašto se više Ngoj, Luka i Kuzma poklapaju minut? Pa, brate, ne znam, Bato, znaš i sam, ti si sa nama od prvog dana, znaš da je ovo naš termin, pa nek 9, sad što stovim, pa nek 9, ne znam, ali... Pa dobro, dok je trajalo ovo evropsko, i pitao je Luka, pričali smo pre toga, pre našeg odmora, kakva je situacija, jer je njima nešto odgovaralo drugačije. Pa dobro, ali... Samo organizacije. Mi stoji, brate, na netu, možete jedno drugo da posmatrate lagano, kad god nije problem. Sinhron i milionera, naravno, rekao sada to obavezno, od ponedjeljka do četvrtka. I to je dobro, što je konačno onako edukativan sadržaj, znaš, ne možeš da čuješ neke razne gluposti, imaš par svega dobrih kvizova koji te stvarno nečemu nauče. Ajmo da poželimo. Okay. Luka Milošević, pozdrav, momci, šta mislite ko će osvojiti koji slam u 2023. Ovo sa pogađanjima. A ne znam to. Evo, ja imam Filipa Eleza, top 10 na ATP-u za 10 godina, 2032. I napisao je Alcaraz, Sinner, Zverev, Medvedev, Tsitsipas, Tiafoe, Rude, Musetti, tu su još Draper, Brooks, Pirune, Baez, Ljubav, vidi, za 10 godina će se pojaviti ko zna koja deca koja je sada... Federerovi klinci. Pa Federerovi klinci, deca koja su sada ono u vrtiću, malte ne, pa će da, tako da... Ma da, i Sinner, Alcaraz, rivalstvo. Pa nemoj što, nemoj. Pa rivalstvo će biti veliko. Sinner, Alcaraz će biti ludilo. U ovom trenutku će da bude broj jedan rivalstvo, da. Da, da, pa dobio ga je Sinner, ajde, nije na US Openu, ali... Bilo je onih momenata na šljaci. Ja poštujem svačije mišljenje, kaže Đorđe, lično mislim da Federer nije i neće biti najveći svih vremena, čak i da Đoković i Nadal ne osvoje više ništa do kraja karijera, a realno je da uzmu još po nešto. Dobro, to je to subjektivno mišljenje. Božidar Prgonjić, pozdrav ekipa, šta mislite da bi mogao uzeti, ko bi mogao uzeti Ljubičića za trenera? Pa ne znam da li Ljuba uopšte hoće. Ne verujem. Ne verujem, Ljuba je bio sa Rodžerom zato što su pre svega veliki prijatelji. Pa kumovi. Tako je, ali Ljuba ima svoju priču potpuno, dakle, ima svoju akademiju. I u agenciji ovoj radi teammate i tako dalje. Tako da čisto sumnjam da će Ljuba sa bilo kim da radi ponovno. Pavle Dejanović, sada izvanično mogu reći da me Rodžer nijednom nije pobedio u svojoj karijeri. Bravo, Pavle. Vidi, nini mene. Viško. Miloš. Kakva statistika. Ovo je me pobedio, nije Rodžer, stvarno. Kakva statistika. Kakva sam ja i već majko. Bravo. Petar Jovanović, veliki pozdrav, momci, nemam pitanja, ali imam preporuku što se tiče serije Blackbird, nećete se pokajati. Blackbird? Da. Nisam čuo za to. Pa ništa, ajde, vidjet ćemo o čemu se radi, hvala na preporuci. To mora da nešto, da nije Netflix ili HBO, pošto mi tu ništa ne promakne, ali mora neki drugi stream. Ništa, zapamti, memoriši. Filip Elaz ima par pitanja, ali smo sve već pominjali. Nikola Tesla, vidi ovo pitanje, prase ili masnokosti? Au, nemoj to, brate. A što? Ma, znaju ljudi šta mislimo generalno o tome, mislim. Da, ajde neću pričati. To je nametnuta tema koja nije zapravo prava priča. Tačno. To je nešto što se forsira da bi se o tome pričalo, da ljudi ne bi gledali u svoj frižider, da shvate da nemaju mesni obrok nijednom tokom nedelje. Dakle, molim vas, zaboravite. Samo, ali ja moram da kažem da mi je žao što sam, prateći to, dobio jedan onako prijatan osjećaj, kako bih rekao sad, bit ću oštar naravno, ali to su ljudi navikli, jedan manje, znaš, nekako. Pa, prosto, pa ne, pa nije zašto mi da će vojice da preguraju i biće tu kike ne važi. Ali bar mi je... Malo smo bacali maglu u oči. Da, eto, to je to. Nema veze. Dakle, znaš, naopako je kada mi dođemo od toga da o takvim likovima se govori.
Negde sam čitao na društvenim mrežama je bilo, ne znam sad, neka zadrugarka ili iz realitija dama, osoba, kako god da je nazovemo, nije znala ko je Dostojevski. I sada se na društvenim mrežama, kako ona to ne zna, kako sme da ne zna, kako ovo, kako ono, i onda jedan čovjek vrlo pametno, po mom mišljenju, napisao, nije problem u tome što ona ne zna ko je Dostojevski, nego što mi znamo ko je ona, upravo to. E, ne znam. Super, pa ne znamo. Zato kažem, nemojte se baviti temama koje su nametnute da bi pravile maglu, ništa više. Ja imam za kraj još pitanje koje nema veze sa tenisom, ali ajde onda ti izroka jedan džir pa ćemo da se vratimo na to. Pavle Dejanović, da li je Češka napravila neki sistem rada sa mladim teniserkama ili su ove perspektivne teniserke slučajnost? Nisu slučajnost. Imaju posebno teniserke, imaju takve akademije, takve škole, češka škola tenisa, čehoslovačka zapravo. Vidi, Navratilova ti je čehoslovačka škola tenisa. Lendl. Lendl, pričamo samo o ženama. Navratilova, pokojna Novotna, Sukova, Jana Mandlikova, sve su bile Grand Slam šampionke, čudo, dakle, njima decenijama imaju nevjerovatnu školu i što ti kažeš, akademije. Na to, da ne pričamo i o teniserima, dakle, jednostavno, ok, sad je malo u tom muškom tenisu, ali bih pazio kakvi to, šta biš. Ma, da. Ivan Anđelković, a momci što kažete na to da Vavrinka koji je trostruki Grand Slam šampion nije dobio wild card u mecu, već mora da igra kvalifikacije. Mislim da je to sramota, zaista. Po dva Nori je igrao polufinale Wimbledona, ne pobedivši nikog iz top 30. Da li se još nekada to desilo? Čekaj, a što je sramota Vavrinka, mislim, nije Francuz? Mec je verovatno dao, ne znam kome je dao wild karte mec, ali dao je sigurno nekim njihovim igračima ili veteranima koji imaju, koji su ispod tipa Gaske, ili do nekim klincima, znaš, pretpostavljam. Nisam stvarno vidio ko je... Pa nisam nije, ali nije bitno, mislim, što bi sad dali Vavrinki, Valjkač, mislim, jeste strašan igrač, ali prosto, znaš, nekako... Ne bi Vavrinka napunio njima tribine toliko, da to sad kao... Dobio je danas, dobio je Džera i dobio je danas ovi Piroše, dobio, tako da, super, drago mi je što vidim to, ali šta radimo, to tako vidim. Disesterdon, samo konstatacija da je Serena imala mnogo lepši poslednji ples u odnosu na Federera, iako ga još nije odigrao, jeste. Ajde da ja završim sa mojim pitanjima. Klik Klikić ima nekoliko, ima par pitanja, ima i teniskih, ali evo šta hoće da pita, kaže, više me zanima šta mislite o prethodnom vikendu kod nas koji je bio prebogat sa dešavanjima, to je što smo pomenuli. Pogotovo me zanima što misle Ivan sa njegovim odmerenim patriotskim stavovima. Da li ćete se izgovoriti političkom korektnošću ili imate neko mišljenje o svemu o tome, razumeći ako ne želite da se izjasnite, ali ipak bi volio bar nešto da čujem od vas. Meni agresivno nametanje agende izuzetno ide na živce. I to je ono što je problem. Tako je. Tako je. Ja nemam apsolutno, mislim apsolutno, ja prosto... tu priču ne mogu da prihvatim kao nešto skroz okej, sa druge strane, nemam ništa protiv tih ljudi, apsolutno, ali kada mi se nameće da je to po svaku cenu nešto što treba svi da prihvatimo kao najnormalniju stvar, i onda već počinje da mi smete. Ali nije normalno, izvini, molim ti, ni da se policajcu koji radi svoj posao razlupa lobanja. Ne, ali vidiš, cela ta kampanja gde treba da nas ubede, znaš, da je to tako, to je prosto, okej, ljudi, budite takvi, nemam ništa protiv, ali nemojte da me smarate više sa tim. Prosto mi je to. Svaki sada film počinje sa tom pričom. U svakom filmu, sad gledam neku špansku seriju, zove se Alma, Girl in the Mirror su preveli, odmah imamo gej priču, jednu i drugu stranu. Ne, to je ono što si pričao, moramo mi da plačemo zbog Elizabete II. Pa ne mora, ako cela Britanija plače, ako ceo svijet plače Commonwealth, pusti me da ja mislim svoje. Pa to je naša ona slika, da li iz 40. 41. ili 39. nemam pojma u Nemačkoj, kad u celoj onoj masi svi pozdravljaju, jedan samo spusti ruke pa su ga identifikovali. To je to, to je taj što nije hteo da stane u taj red i kolo. Svašta bi imala ovde da se kaže. Da ostanemo na ovome. Ne, brzo što me gledaš ti. Ne, mogu. Idemo dalje s pitanjem. Ja sam gotov, tako da ti... Mirko Mamić, zatvoraj to. Pozdrav ekipi ove godine.
je US Open imao za 50% veću gledanost nego prošle godine. Misli li da tenis sa ovim igračima ima još veću budućnost nego sa velikom trojkom? Mislim da to nije tačan podatak, da je 50% gledanije. Mislim, prvo, 50% šta, televizije ili... Ne znam, samo piše 50% sad. Čuo sam nešto da je bilo gledanije nego prošle godine. Znam da je poseta bila veća. Ne 50%, ali bila je veća poseta, ali znam da su cene karata bile ove godine nešto dosta niže. Pa to je pod broj 1 i pod broj 2, trebalo ljudima okupljanje neko, jer nisu imali, imali su čudne COVID protokole, uslove, hoće ići na sve utakmice, na sve sportove, na sve događaje, jednostavno da se vrate normalnom životu. Naravno, ne verujem da je sad samo tenis i da li su ovi bili ili nisu bili i ko je igrao, mislim da nije samo to. Pa svakako da bi bilo koji meč Federera, Nadala, pa i Đokovića imao posebno. Pa evo, Serena je bila, znaš, mislim. Uroš Jović, kako komentarišite Kirijosov prelazak na drugu stranu mreže protiv Medvedeva i da li je po vama proigrao u pravoj sezoni, pošto je sada slabija konkurencija takođe neko u budućnosti? Marko Stolica prenosi još više teniskih meča, pošto je uspeo meč Medvedev Nori da učini zanimljivim. Pa naravno! Medvedev Nori, on napravi zanimljiv meč za igrača koji niste čuli, ako niste slušali Marka Stolicu kako komentariše, to je jedan krajnje nekonvencionalan način i duhovit. Koji ima svoju publiku, koji ima svoje protivnike, ali prosto specifičan je i ja to njegovo svakako potpuno odobravam. Tim pre što Marka poznajem 30 godina, malte ne, i genijalac je. Ovo sjajno pitanje za Kirijosa, pazi, to što je uradio, to je njegova esencija. Dakle, on poen koji je dobio pretvara u izgubljen, samo da bi napravio šou. Svaka čast. I ta njegova strana mi je strana. Svaka čast. Dakle, ta kalimerovska strana gde zaista samo hoće pravdu da forsira, pa sad sa strane šta je pravda u njegovoj glavi, šta nije, i taj moment da, eto, sve da napravi šou, to su njegovi najpozitivniji momenti koji imaju. Ile Šopov, Linda i Brenda, budući je sestre Williams, pričali smo o tome, Nikola Bilbija, legendica, Federer, ali Noli Rafa su ipak bolji. To je više konstatacija. Božidar Nikčević, koji na ovakvoj poraz od Federera vas najviše boli. Mene ono polufinale Roland Garrosa 2011. jer je te godine Nola uzeo 3 slema. Nemanja Malićini. U stvari jeste, to je onako baš bilo. Da, bilo je. Znaš, jel ćete prenositi Tel Aviv? Mislim da nemamo Tel Aviv. To je 250-ica i to je eto i retki turnir koji nije... da smo znali da će, nije ni Tel Aviv znao da će imati turnir. Da. Dino, već smo pričali o tome oko Lever Kupa, evo ponovno pitanje da li ćemo to prenositi. Nikola Mirković, u prošloj emisiji ste rekli nešto na fazu kako Serena nije neki šampion van terena, ali biste mogli da objasnite na šta ste mislili? Pa, mislim da je to manje više poznato. Ima nekoliko momenta. Ima ono, prema linijskoj sudijici, pretnja smrću bukvalno, ono sa Osakom, ono je bilo teško gledati. Prema Ramosu. Prema Carlosu Ramosu, naravno. Bilo je nekoliko tih momenta na samom terenu i generalno njeno ponašanje van terena je specifično. Prosto, eto, kako bih rekao, meni kao čoveku ona nije legla. Ustaje neki arogantni nadmeni stav. Pa to kaže. To je ono što je problem. David Opačić, dobro nam došli nazad. Legende, dva pitanja od mene. Da li Raonić čeka da se smanji hajp oko Federerovog penzionisanja da bi on objavio svoje povlačenje? Po dva, da su sva trojica iz velike trojke rođeni 87. Kada je Nole rođen, koliko bi Grand Slamova osvojio? Slobodno budite subjektivni. Također, šta se dešava sa Vukom Uljarevićem? Nisam ga čuo već neko vreme. Par dobrih pitanja. Ajde, računaj da je Rafa 87. Praktično, on je 6. Dakle, tu je isto sve. A Roger, pa boga mi manje. Dosta manje. Nema šta. Da, on je 5 godina od Nadala stari i 6 od Nole. On se lepo nakupio dok ovi nisu stasali. Vuk, nažalost, nije više na sport klubu. Vuk je krenuo jednim drugim putem. Sve je okej, živ, zdrav dečko, super dečko, tako da mu želimo sve najbolje. I je li bilo nešto neko to pitanje? Da, trojke 87. Raonić. A, Raonić. Pa mogu, vidi, ima logike. Ima logike, recimo, to smo pomenuli, Andreja Petković se penzionisala za vreme US Opena i niko to nije pomenuo zbog Serene.
Ovaj, možda Miloš malo čeka, ali Miloš trenutno ima neke druge, on se oženio nedavno i on se bavi biznisom poprilično uspešno koliko sam čuo, tako da i njemu vjerojatno baš i nije trenutno tenis uopšte toliko bitan. I kaže još Andrej Janićević, pozdrav legende, drago mi je što ste se vratili, nisam pisao prošle nedelje, imam tri pitanja. Da li se vraćate kod Erceg u studiju da snimate emisije? Drugo, da li mislite da će Federer možda odustati od ovakvog oproštaja kada publika bude eksplodirala? Da to bude možda nekom Grand Slamu u Wimbledonu. I treće pitanje, kako komentarišete što je vaš kolega Radović otišao na konkurentsku televiziju? Vidi, svako ima cenu, osim nekih koji nemaju cenu. Da. I šta ti kažeš? Šta ti kažeš? To je to. E sad, Wimbledon, Federer, promena odluke, da, ne verujem. Ja pre mislim da Serena može da ono kaže još, ajde odigraćeš neki mečić, ovi, ali za Rodžera zaista čisto svoj. I to je to. I to je to. Drugari, ovo je, evo kako sad ja ovako vidim kako izgleda ovi krupno, ovi total kader. Da, još ćemo nešto tu možda malo da menjamo, da oplemenimo, ali evo, tu smo, jo vidi mi se noge, jo vidi mi se čarape, sad moram da pazim, spusti, daj mi total. Ne taj. Da, okej. Okay. Bravo za ljude. Bravo, vidiš, to nije čovjek čiji se imena ne pominje, to su ljudi čiji se imena ne pominje sada. Sad su ekipa, sad ćete vidjeti kako ćemo se borimo mi ovdje. Okej. Okay. Ništa, to je to. Bilo valjda okej, okay, nama je super. Meni je jako prije energije ovog mesta, gde smo sada. Meni je strava mesto gde smo sada, pričat ćemo mesto gde jesmo, zbog fanova da nas čekate ispred, da nam se čekuše i tako dalje. Ostaje neke stvari iste, naravno. Idemo, pozdravi hejtovi. Pozdrav hejt. Pa ja ću da pozdravim sve one koji argumentovano obrazlažu svoje stave. Ja ću da pozdravim sve one koji su 19. septembra 1989. godine otišli u vojsku. Pre tačno 33 godine, majko ti. Jel ima? Da. Ako je neko to tada uradio, neka mi se javi. Molim vas, neko me kontaktira. Dakle, 19. septembra 89. ako neko to dotiče u vojsku, da se družimo. Tražili, po Sarajevo, jesi pričao ljudima koliko smo tražili tvoj kasarni? Mislim da nisam. Jedva smo pronašli kasarni, oni 100 stepenika. Moraju viš ko neke duhove prošlosti da zahrani. Nema nikakve veze sa dešavanjima kasnije koje su usledila. Njemu je taj period u vojsci bio potpuno miran. Morao sam taj kložen. Koliko psihički u redu, ne znam, nisi bio dobar vojnik. Ne, bio sam možda, mrzao sam pušku, mrzao sam rovove, mrzao sam rat, metke, sve sam mrzao tamo. I otišao je odande pre nego što se zakuvalo. Da. To je to, vidimo se sljedećeg ponedjeljka. Još sam nešto pametno teo da kažem, ali čim ne usjetim, onda možda nije bilo pametno. 100 stepenik. Verovatno. Kložen. Tako nešto, da. Jel ima veze s tim? Nema. Sjetit ćeš se. Ajde. Gledajte Zeku, čao. Ćao, hvala.